Veliki sportski pozdrav svima, sa nama je danas Nikola Balać, kako piše na njegovom Instagram profilu, samostalni fitness entuzijast i osnivač pokreta Alga živim. Nikola, dobrodošao pre svega i kaži nam nešto o sebi. Hvala na pozivu, pa da, ja sam eto tako odlučio da sebi ne dajem nikakve etikete u životu, nego eto tako sam izmislio samo nešto čisto da stoji. Mada to naravno ništa ne znači, mislim, šta znači samostalni fitness entuzijast, upravo je to poenta, da nema smisao da se etikete ne bi davale, jer mogu ja biti, bio sam po struci geodeta, bavim se fitnessom, to jest držim treninge online i offline, bio sam jedno vreme i konobar, svašta sam radio i sad kako da sebe nazovem, mogu da se nazovem ličanin, mogu ovako, mogu onako, to ništa ne znači. Znači to su sve samo iskustva koja mi prolazimo u životu, a ljudi se često poistovete svoje celo biće sa nekim iskustvom koje rade, tako da to ništa ne znači. I zato ja ne volim uopšte da se nekako deklarišem, jer sve je to promenljivo i samo zavisi kako čovjek shvata sebe u određenom momentu. Eto. Tako je. Lepo si to rekao, ja sam također neko ko ne voli te etikete i čisto radi reda malo sam ovako najavio. Profesija to se obično radi, ali inače ovako stvarno super si to odgovorio, mnogo mi se sviđa. Pa kaži nam malo o tom pokretu Alga živim, malo o tim radionicama i malo detaljnije o tome. Pa dobro, to sam ja više, mislim slučajno sam to nešto par puta, to smo mi imali neku foru ranije u društvu Alga živiš, kad neko ide na more ili izlazak ili na večeru, nije ni bitno. I ja sam to jednostavno prihvatio i ostavio kao hashtag, kao nešto zvučno za sve ono što je van rutine, sve ono što je van posla, znači upravo za tako neke situacije, ali eto nekako se to za hranu vezalo, kad god odem negde da nešto jedem napolju, što se slika za Instagram, vamo tamo, ja okačim usput i Alga živim, tako da to su ljudi eto prihvatili i samostalno se sad širi, ljudi vole da me taguju i da kažu, ne znam, da prave nešto onako zanimljivo od hrane ili kad idu negde da nešto klopaju, da se popije nešto, da ovo, da ono, Alga živim. Ali to je u suštini simbolizam za neki, kako da kažem, deo života koji nije rad. Zato što ne kažem da je rad loš, ali kad se ljudi zakopaju samo u rad, izgube suštinu. Radiš da bi živeo, a ne živiš da bi radio. Znači, yes. I onda je u suštini taj Alga živi je simbol svega toga, tog nekog opuštenog dela, tog nečega u čemu se uživa. Recimo samo za hrana je tu kao neki fokus, ali to je naravno mnogo, mnogo šire. Aha, kaži nam malo o tome, o toj radionici. Od koliko sam ja skapirao, to je ta neka konekcija između psihologije i treninga, što opet sve svede na zdravlje, bilo to fizičko ili psihičko, tako da kaži nam malo o tome, sa kim ti radiš, da li si počeo i da li je to samo za sad ideja i eto malo detaljnije o tome. Pa, moja verenica je psihoterapeut, psiholog po struci na doktorskim studijama i ona se time bavi, drži online i offline psihoterapije plus radi na fakultetu i drži vežbe iz određenih predmeta na psihologiji. S obzirom da ja smatram da je pristup svakom čoveku jedini koji je ispravan holistički, to jest celokupan, telo, psiha, zdravlje, sve to mora se gleda u jednom konceptu, ne može odvojeno, kao što moderna medicina greši, na primjer. Nas dvoje smo došli na ideju da napravimo neki zajednički projekat. E sad, prvo smo imali ideju da to krenemo online, međutim, sad zimu smo odlučili, onako impulsivno, samo jedan dan da kažemo, hajde ponudimo radionicu, da vidimo da li se ljudi odazvati. Radionice karakteriše manji broj ljudi i našli smo neki prostor koji prima 15 osoba. Mi smo prvo napravili jedno lepo fotkanje da bi malo tog sadržaja napravili i predstavili smo to i prvi dan kad smo obelodanili, to je bilo 6 nedelja pre planiranog datuma, imali smo skoro punu tu prvu radionicu. Međutim, zbog ove cele situacije koja se dešava, mi smo to nažalost morali odložiti jer je trebala biti 11. aprila, mislim, u sredini vanrednog stanja. Tako da, za sad je to odgođeno, ali mi je jako drago jer kad sam 6 nedelja pre datuma predstavio koncept i priču, skoro je cela prva ta bila puna, tako da smo razmišljali da napravimo čak 2 nedelje kasnije istu radionicu da je ponovimo. E sad,
Ta prva radionica je trebala da bude o regulaciji stresa. Ja bih ponudio neke alternative kad je trening u pitanju i ovako ishrana, jer mnogi ljudi recimo se prežderavaju iz stresa. Naprimjer, taj deo bi se ja držao. Ali psihološka strana, cijela priča iza toga, to bi radila Zorica, moja verenica. Tako da, hteli smo da spojimo psiha i telo i da na različitim radionicama obrađujemo različite teme. Znači, svaka sljedeća radionica bi imala neku drugu temu u kojoj bi negdje bi više ona imala učinak, negdje bi više ja imao učinak, ali bi uglavnom mi to nekako spojili da imamo neku koncept priču, da pomognemo tim ljudima koji dođu na radionicu, da im damo neku vrednost. I prva radionica je trebala biti u dužine 2 sata, čisto da je započnemo, da vidimo kako će ići, da napravimo neki taj prvi utisak. Test kao. A onda smo imali, da, a onda smo imali ideju da pravimo duže, ozbiljnije radionice koje bi bile nešto iskuplje, ali bi trajali po 5-6 sati sa jedno 2 pauze, da se stvarno dobije, kako da kažem, neka vrednost od nas dvoje, da neko ko izađe sa te radionice sutra primeni neke stvari i da mu to valja za života. Da li da malo psiha ode u neku stranu ili da neki konkretni savjet i telesnog karaktera, mislim, od mene kao trenera da se dobije, nije ni bitno. Suštinski, zavisno, opet kažem, od teme, od čoveka, od našeg rada, svega pomalo, mislim da bi svakako bi došao na našu radionicu dobio neki... neku vrednost. I to smo hteli da započnemo, mislim, vjerojatno ćemo i nastaviti kad se ovo sve prođe, jer nema na Balkanu tog koncepta da ljudi priđu tako holistički sa obe strane. Eto, to je bila neka jako dobra zamisao i trebala ići dobro, a za sad ćemo vidjeti kako će ići, valjda ćemo nastaviti sa tim. Iskreno, to zvuči fenomenalno, mnogo mi se sviđa to i ja se iskreno nadam da ćete nastaviti. Ja verujem, naravno, u vas i u taj vaš projekat, a isto najbitnije da naravno vi sami u to verujete i da gurate naprijed i vjerujem da će to mnogo biti korisno mnogima. Ja odmah kad sam to čuo, baš mi je onako ceo koncept zanimljivo zvučao i uvek sam za, znači, kad je u pitanju zdravlje i to, i pogotovo mentalno, ja kažem, to je uvek bitnije, ta psihološka strana. I nadam se da ćete nastaviti s tim, pošto ceo ovaj karantin i ova situacija nas je mnogo poremetila, sve nas, te planove, baš ja to uvek slušam tako razne priče, evo i moje, i mene su, odnosno, ta situacija mene poremetila i druge, svaki ima neku svoju priču, neku svoju situaciju, i da. Teo sam, sad ovo kad si pričao, mnogo me podsjeća na Srđana Žirovića, jesi znaš za njega, si čuo? Z. Sa Z? Nije Z. Da, uvek Zirec. Pomešam, ja isto, da. On je bio kod Ivana Kosogora, i to sam uvek mešao, našao Kosogor, I tako da sam baš slušao i jako mi se svidio taj podcast i tu i kod Caleta sam prvi put bio čuo za njega i doduše ja mislim da on na nekom većem nivou, pošto logično i duže radi sa profesionalcima, ali isto sviđa mi se jako njegov pristup i morat ću njega nam da pozovem u podcast jer stvarno sjajan čovjek. Ja sam ga tek tamo kod Ivana baš video, i u stvari preko Saleta, pa onda sam našao i te podcaste kod Ivana. Nisam nešto puno ispratio, ali sam shvatio celu poentu, video sam da on ima taj privatni studio Body Range, ako se dobro osjećam, da oni stvarno pristupaju na jednom potpuno drugačijem nivou i fitnessu i zdravlju i psihozdravlju i duhovnom i šta ja znam. Kažem, nisam ispratio puno, samo sam... okvire i koncept povato i smatram da je Srđan baš čovjek na jednom posebnom nivou i da svi možemo njega neke stvari naučiti. Baš sam ga nedavno zapratio na Instagramu, pa tako pratio neke postove. Mada generalno vidio sam i neke stvari koje jednostavno za prosječnog čovjeka nisu baš, kako da kažem, pristupačne. Možda će ovo sad grubo zvučati, ali bacaš bisere pred svinje. Znam tačno na šta misliš, ima tu nekih stvari koje su malo čak i za mene teže da, pošto većina tih stvari što priča ima smisla i ja znam iz nekog mog iskustva i znanja, pošto dosta čitam, ali ima naravno neke stvari koje čak i ja nisam nikad znao i baš mi je malo čudno zvučalo, ne mogu sad tačno setim, ali znam da bi on jedan deo baš koji onako teže za shvatiti, za procesuirati za neke ljude naročito koji imaju previše predrasuda, znaš, jer tu treba biti otvorenog uma jako. Ja se uvijek trudim da budem otvorenog uma i ne sudim, ali znam da će biti takvih i onda, znaš, mogu da vidim kako bi oni reagovali na sve to i vjerujem da će biti osuđivan i sve, ali nije to bitno. Najbitnije je kome će on sve pomoći i da ima dobru namjeru. I to sam, pogotovo onu priču što je pričao kod Ivana kad je bio u podcastu, da se on isto bavio dugo, borio, odnosno
depresivom i depresijom i anksioznošću i napadi panike. I to sam odmah, ja sam isto prisjetio iz mog nekog isto perioda života, ja sam to sve imao i vjerujem, otprilike svaka druga, treća osoba na ovoj planeti ima problema, bilo sa depresijom ili sa napadom panike ili sa anksioznošću. I moje neko mišljenje je da ti ljudi koji prođu kroz taj period depresije i sve te boli patnje što donosi sa tim, da oni se lakše menjaju i da rade na sebi i da postaju bolji ljudi. I to se vidi posrđeno, znači on je isto, verujem, mislim, ja koga tada nisam poznavao, ali verujem da uradio sjajnu ogromnu transformaciju i stvarno neverovatan čovjek. I obožavam te priče, te promjene, transformacije, jer sam i sam doživio. I onda i kad vidim i iz drugih priča, isto i kod Srđana i kod Saleta, recimo, namo i da je on dosta napredovao u svakom smislu, i oko snimanja, i fizičko i mentalno. I verujem i ti imaš neke priče sigurno o promjenama i transformaciji. To, ako hoćeš, možeš da podijeliš s nama sad. Imamo i svih. Da. Pa, da, Zorica se jeli bavi upravo tim problemima, mislim, pomaže ljudima. Sad jako puno ljudi se preko Skype-a javlja da rade terapiju. I to je isto efektivno. Nije naravno kao uživo, ali pomaže ljudima značajno. Mislim, vraćaju se klijenti redovno i... Morat ću njih da zovemo onda. Morat ću njih da pozovemo podcast. Pa dobro, ako budeš teo, nije nikakav problem. Jer od uvek me ta isto psihologija zanimalo, volim da čitam o tome i fascinantno mi je, znači, inače ljudski um, pa o tom potom. Važi, izvini, nastavi slobodno. Pa da, kompleksna je stvar, kažem, ona se time bavi, stvarno jako puno ljudi ima problema. Mislim, napadi panike su bukvalno postane normalna stvar. Pa da. A to sve proističe iz anksioznosti i depresija je opet neka druga, kako da kažem, dijametralno je suprotno, ali sve to je nekako povezano. Mislim, to bi naravno Zorica mnogo bolje objasnila nego ja. Ja sam se recimo dosta borio sa depresijom. Naravno, kako ti kažem, nisam ja sad bio zaključan u sobi i plako, ja sam i družio se, izlazio i trenirao i svašta nešto, ali, mislim, kad kažem nisam bio zaključan u sobi, nisam bio zaključan da ne mogu da izađem ili da me neki strah, nego nisam hteo, na primjer. Ja sam jako volio da budem u svojoj sobi sve ostalo vrijeme kad nisam negdje. Da. Jer, daću ti primjer, 2014. sam bio u Americi na Work and Travel programu i kad sam se vratio, mislim, ali to su prošli skoro svi koji su bili tamo, ti samo razmišljaš o povratku tamo i sve ostalo ti je kao gubljenje vremena. Znači, bukvalno ništa što se dešava u tom momentu pored tebe nije zanimljivo. To znam. A ne sam zanimljivo kao dosadno, nego bukvalno ne vidiš poentu. Ne vidiš poentu toga da sad odeš s roditeljima nešto da radiš. Da. Ja nisam u jednom momentu u dnevni boravak 3 mjeseca ušao. Znači, Keva mi je iznosila hranu i nisam uopšte teo da uđem tamo. Znači, bilo je WC, moja soba i van kući. Znači, teretana, izlasci, društvo, šta god. Sve je to bilo okej, ali, znači, ja nisam imao puno toga šta sam hteo da radim. Znači, i to je bila neka svoja vrsta depresije, iako se ja tako nisam osjećao. Nisam tad znao da sam imao depresiju. Uopšte nisam mislio sam imao depresiju. Ja sam mislio, pa eto, neću tamo da se družim, neću ovamo da idem, neću ovo, neću ono, vratim se u Ameriku 6 mjeseci, briga. Onda kad se nisam vratio, onda se malo trgneš, opametiš se, pa sam to jedno leto bio konobar, to mi je bilo isto vrh. Naučiš nešto novo, to je jedno ozbiljno životno iskustvo. E, izvini, prekidam, u kom gradu si u Americi bio? Pa mali jedan grad, zove se Cambridge u Marylandu. Znači, u Marylandu, aha, dobro. Da, blizu Ocean City, mislim blizu, sat vremena. Tako, mnogi su bili u Ocean City, pa ako gledaju znaće gde je. Šta znam, mislim, da nije bilo Amerike, ja danas ne bio ovde. Mislim, ta depresija mene učinila da ja počnem da razmišljam o nekim stvarima koje su meni dan danas me vode kroz život. Počevši od toga da taj faks koji sam studirao, neću time da se bavim, da neću da radim za druge, da ne vidim poentu radnog vremena, da ne mislim da je život plata i tako neke stvari. To su sve koncepti koji su meni u tom dobu došli, sašili se u glavi i rekli, ja znam koji je moj put. Naravno, niko to drugi nije video tako, bukvalno niko. Ja mislim da sad što više ljudi postaje svjesniji, vidim da razmišlja u tom pravcu, prije možda nije bilo ovoliko. Sad skoro, ne kažem sa svakim, ali sa dosta ljudi sa kojima pričam, isto to tvrde, da nije poenta ono raditi od 9 do 5 ili nebitno od 7 do 5, da u kancelariji sedeti, nije to smisla života, znaš. I to baš mnogi počinju da razmišljaju na taj način. Pa da, ali ja kad sam 2014. pričao o tome, svi me gledali ko ludaka. Verujem. Znaš ti kaj je to bilo, velika razlika. Verujem.
Kao kako misliš ne žaliti? Pa neću da radim za druge. Pa verovatno su ti govorili, ja sam tako razmišljao, onda su ti verovatno govorili tada lame si, kao nemoj da filozofiraš, nemoj da previše tupiš. I dan danas mi govori, ja pre neki dan 13 sati utrošio da bi izbacio sam mogući sadržaj koji sam smislio taj dan i da uradim dva treninga, a ljudi kažu, pa šta si ti radio cijel dan? Pa je ti to radi cijel dan. Nije i to bi trebalo raditi svaki dan. Da, ali je li to na Instagram si mislio ili za YouTube? Pa izbacivo sam taj dan klip, pa sam radio dva treninga, pa sam za Instagram izbacivao rent na story, to mi treba dva sata da napišem, i post, i još sam neke stvari radio, plus ja imam politiku da recimo svima odgovaram na sve poruke, to traži vreme, plus gde su klijenti. Znači to je sve bez mog posla. Da, ja sad isto kada treniram, kada radim taj posao, pored toga taj podcast, i onda baš vidim kako mi proleti vrijeme i mnogo zahtjeva to vremena za ovaj podcast, znaš, snimaš, edituješ, to isto, zavisi koliko imam posla u tom editingu i to, pa dok on program renderuje, onda imaš malo slovno vremena za nešto drugo da odradiš, recimo trening obiš za tih pola sat vremena, pa onda posla produješ na YouTube, naravno pre toga spremaš pitanja, spremaš teme, sve to zahtjeva vrijeme, znaš, nije to lako. Da, a ljudi, ono kao... je to posao. Da, pa... nego sviđam sam kao što si rekao rent, znaš, ono što ti, tako si za mene govorili, kao, pošto obično sam bio neko ko jako voli da piše puno, i onda to ljudi nekad, bez obzira što to što nije bilo negativno, ništa loše, to je bilo pozitivno i neke korisne super stvari, ali neki ljudi nemaju živac, znaš, ono, da čitaju, lakše im je da imaju sliku, to sam skonto pa sam malo počeo i to da primenjuje, malo obacim sliku i na slici tekst ili ne znam, ispod slike tekst ili nešto. Jer ako je samo tekst, ono, padni mrak na oči, naš neće da čitaju, kaže kao, šta pišeš, eseje, a ja uvijek ono gledam, pa nije to naš nikakva loša stvar, šta ima veze, znaš, ono, esej, nazovi kako hoćeš, referat, esej, ali bitne poenta. E sad da sam ja recimo u tom eseju bio negativan, depresivan, nešto, neke gluposti pričao, okej, onda razumem zašto bi, ja bi onda to hejtovo, poslije bi uvideo to, ali nije se radilo o tome, baš ono, stvarno pozitivno bilo i neke dobre pouke, reakcije iz iskustva i neko ko zna gde da gleda možda izvuče nešto pametno iz toga. Ali dobro, nekima je lakše da hejtaju, znaš. Pa ne znam zašto je taj trend manjka čitanja u posljednje vreme. Nije to, kako da kažem, gradivo za fakultet. Znači, čitanje na Instagramu je potpuno drugačije karaktere, na primjer, još ako znaš speed reading kao ja, ja tekst onaj sa punim brojem karaktera mogu da pročitam bukvalno za 5 sekundi. Sve što lajkujem skoro i pročitam. 99%. E sad, i sam piše maksimalan broj karaktera po postoji, ma mnogi čitaju, mnogi ne, ali to... Ja nikad nisam radio nešto zato što drugi traže, jednostavno uvijek znam svoj put. Mene suštinski ne zanima šta se od mene hoće. Ko će da čita, čitat će, ko neće, ne mora, doviđenja. Tako. Ja uopšte ne pokušavam da se dodvorim bilo kome, to nije moj stil. Znači, jer na primjer, trenutno na Instagramu pratim dosta tih marketing stranica koje ti govore šta treba da uradiš da bi povećao reach, da bi... I oni svi govore iste stvari. I sad zamisli da mi svi radimo iste stvari. Pa zašto onda radimo? Jer smo roboti. Gde je personality? Gde je autentičnost? Nestaje. Meni jedan kolega objašnjava, pravi one slider postove, oni su sad popularni jer ljudi samo ovako i završeno. Plus ih svi sevuju za kasnije, znaš, i to diže veliki reach postu. Da. Ja sam rekao, ni mrtav, nema šanse. Znači, makar mi sutra se Instagram ugasio, ja ga neću napraviti. Ja da pravim te stvari, zašto, za koga? Ja lepo pišem tekst, pišem storije, ko voli nek izvoli. Možda ću malo praviti video sadržaj više za Instagram, u smislu nekih needitovanih klipova, znači da sednem da ispričam temu za ispod 10 minuta. To sam mislio da radim za YouTube, ali mislim da ću to prebaciti na Instagram, a za YouTube ću raditi vlogove. Poprilično sigurno će tako biti na kraju. Ne znam. Mislim, možda bude jedno i drugo. Ali hoću da kažem da video ok, tekst ok. Ja da se igram grafičkog dizajna, pa nisam ja zato tu došao. Ja sam došao da prenesem nešto široj publici na moj način. Malo se sprdam na storiju, na postojima dajem neku edukaciju, na rentovima dajem neke moje izlaganja i misli. Znači, na svakom delu dajem drugačiji sadržaj. Da. Čak i ne volim reciklažu sadržaja koji isto govore ljudi, a, ovde uradiš u tekstu, ovde u videu, ovde na ovaj način, ne. Znači, zašto? Zašto da recikliram sadržaj? Za koga? Znači, pravim 4-5 različitih sadržaja na dve mreže, pa ko šta uvati. To je... Jednostavno smatram da nije poenta sad po svaku cenu izgubiti sebe samo da bi napredovala ta mreža. Da.
ok, veći reach, veći post, veće pare, sve to stoji, znači nije sporno. Ali postoji različiti način da se naprave novci, slava, šta sve ne, a da pritom ne izgubiš sebe. Samo što mnogi neće to da traže. Nađu ovaj put koji svima pali i svi njima idu. Taj put kojim se češće ide, a neko im sređe ide, naravno, i onda izaberu taj. A naravno što me upalo oko, recimo, i to me u nekom istom periodu počeo nervirati, jer nije to ništa novo, to već dosta godina se praktikuje, ono oko brendova, znaš. No, mora da se istakne, da. Recimo, ok, nisam neko ko je protiv, recimo, ako će neko, znaš, polugolo se slika, bilo koji pol, nebitno da ne, da ne diskriminišemo, može da se slika i ja neću osuđivati prvi, ako neko pogotovo ima super tijelo šta i treba da, logično da je mnogo toga žrtvovao i trudio se i onda ima pravo svako da se pohvali. Međutim, ne resu tome, nego ne se što mora uvijek da se istaknu ti brendovi. To mi sećam se dosta godina zapalo za oko, naš Louis Vuitton, mora se vidi Gucci, mora ovo, ono, naš, da. Onda, znaš, ali nema to, naravno, sa ljubomorom, zavidom i slično to, nego jednostavno, malo mi je, da ne kažem, da ne osuđam te ljude, ali s druge strane, malo mi je žao ako neko previše misli da je u materijalizmu sreća. I onda kad vidim te kupuje sve te stvari, a opet, i onda sam postavio pitanje čemu te stvari, znaš. I onda gledam, to uvijek se nekako kupuje za druge ljude, a ne za sebe. Znaš, ispane stvarno tako. Oni veruju da kupuju za sebe, ali duboko kupuju za druge, da bi impresionirali druge ljude, da bi se svidjeli, ne znam, pa onda naravno za popularnost, za pare, sve to, znaš, povezano to Instagram, YouTube, views, ne znam, odnosno pregledi i pratioci, sve to je povezano. I kapiram ja to, ali što kažeš, gube autentičnost i znaš, da ima analogija, šta nas Tetris uči, znaš, kako mi se svi slažemo, onda nestajemo, znaš. I ne sviđa mi se to isto, ja isto nikad nisam teo da budem svako drugi, jer svako drugi je već zauzet, znači, tako da uvijek sam težio da budem jedinstven, drugačiji, ali to umeju isto ljudi nekako drugačije da shvate, znaš, kao ono, shvate genije si, ne znam, a nigde to nisam rekao, znaš, i onda gledam, ok, ako si tako shvatio, znaš, tu ti ja već ne mogu ništa, ali nikad nisam izjavio, znaš, ono, sad sam ja nešto previše specijalan, previše genije, ali ne volim da budem prosječan, pa makar me nazivali čudan, ja ću uvijek ići nekim svojim putem, i dogod to ne pravi štetu, znaš, drugima i sebi, što da ne, znaš. I taj put kojim se ređim ide, vjerojatno si o tome čitao tu knjigu. Da, upravo si, pa vidi, sve se to radi zbog drugih, tu si upravo. Znači, jednostavno, ja se ponašam tako kao da sam sad na pustom ostrvu i da nemam feedback i da stavljam sadržaj koji ja smatram da treba da ide u etar. Za razliku od jako puno njih koji su popularni ovako onakve, koji stavljaju ono što ljudi traže. Znači, nije poenta ni u kreatoru, nego u gledatelju. Gledatelji obrazuju kreatore uglavnom. Znači, šta se traži, to ljudi stavljaju. I uopšte ih ne zanima šta oni hoće da stavljaju, nego šta je popularno. Ja tako ne mogu da gledam. Prosto nikada nisam bio taj tip. Evo, daću ti primjer za serije. Znači, kad su svi gledali Černobil seriju, ja sam je odmah skinuo i ostavio jedan folder, rekao, pitaj Boga kad će to pogledati. Evo sad sam pogledao, kad svi gledaju La Casa de Papel. Tako tu ja. Neću gledati nikad. Sestra me je, znači, tera da gledam taj Černobil već, ne znam, dve godine, valjda, kada je to izašlo, ne znam, i tek sam, mislim da sam sad na zimu pogledao tu negde ove godine. To ti priča. Znači, nije poenta u seriji, nije poenta vrhunska serija, znači, nije poenta u tome. Da. Nije poenta da ja sad kontriram drugima, nego meni se ogadi u istog momente kad svi pričaju jednoj stvari. I znaš da još nastaje problem? Što ljudi koji su sad gledali La Casa de Papel, dobro, su ljudi koji su pogledali dve serije u životu. Možda i jednu. I to neku komediju. I sad će mi neko ko je pogledao jednu komediju u životu pričati o serijama. A ja ih gledam 20 uporedo u ovom momentu. Znači, i prosto ne mogu znači da se povežem. Imam neki odbojnost prema tome, kad vidim da 100 ljudi nešto radi odmah na drugu stranu. Ali ne da ja njima kontriram, nego ja ne mogu da idem tamo, imam neki ko zida mi se. Da, jasno. Prosto ne mogu. Nije sporno, ako se meni nešto sviđa, što svi drugi rade, ok. Ali, tako trčati za nečim što se samo pojavilo, ono kad su bili oni Pokemon. Majko sve. Super, samo nemojte mene zvati. Znači, sve super, ja ću gledati, sve vrh, ali nemojte me zvati. Eto, to je to.
Sviđa mi se. Ne mogu, prosto ne mogu. Znači, i kažem, vrlo bitna razlika između kontraša, neko ko će samo kontra terati svačemu i svakome, i onoga ko kao ja, bukvalno, ne mogu da radim ono što svi rade tog momenta, možda ću to raditi kasnije, pre imam svoj tempo, imam svoj režim. Imam ono što ja hoću da gledam, što ja hoću da postavim. Bukvalno me ne zanima šta se hoće od mene, šta se traži. Neću da slušam. Ako se to poklapa sa mojim viđenjem, što se traži od mene, što svi radi, super. Ali uglavnom se ne poklapa. I neću promeniti svoje zarad drugih. Nikada. Prosto ne radim to. Ali kažem, ja ne mogu da krivim kreatora kad on mi postavi neki da li post, da li story, da li neko mišljenje i onda mu se javi 20 klijenata, a ne znam, meni ili bilo kome drugom se javi 2 klijenta zato što teramo svoju priču. Ja te ljude razumem, znači oni jednostavno vide da je to ispravan put zato što donosi pare, slavu, ovo, ono i oni time idu. I ne zanima ih šta oni hoće, nego samo šta će dobiti sa time. A to je velika razlika. Znaš. Ne osuđujem ja njih, meni briga. Da, da, šta god i nisi kontraš. Samo nemoj meni zvati, ali nemoj meni govoriš šta je da. Da, nisi kontraš, ali verujem da su to mnogi baš tako protumačili. Znaš. To već mogu nako da zamislim, već, pošto znam od kako prosječan čovjek razmišlja. I ovaj, šta sam te još da se, kad si pomenuo, da, to za, recimo, vidiš, to si me dobro podsjetio i naveo na razmišljanje oko mog podcasta isto. Nisam neko ko sad hoće da zadovolji baš, znaš, sve ljude, svu publiku, znaš, 100 ljudi, 100 ljudi, nemoguće sve zadovoljiti, ali, pardon, ali nisam neko ko također ide u ekstrem, pa, znaš, onda kaže, znaš, uopšte neću da gledam, nego malo treba nekad, ali ne u smislu kao zadovoljati, nego slati dobru poruku, znaš, ako je nešto, ako ja istinski verujem, recimo, rekao sam i kad sam pričao sa Saletom i sa Srkijem, da kroz ove podcaste želim da prenesem neku lijepu poruku i da širim naš prave vrednosti, a toga nikad dosta, jer verujem da je svima nama već muka ovih realitija i svi ti gluposti, negativni stvari, ne znam, crne hronike, nebitno, i onda ovoga nikad dosta, tako da i plus ne škodi ničemu i nikome, i hoću da širim recimo malo svesti i o tome o mentalnom zdravlju, o empatiji, o perspektivi, percepciji, interpretaciji, po meni su to najbitnija u reči i to ću uvijek da ponavljam, pa makar ono smorio ubio pojam ljude, ima da kroz podcast pričam o tome, jer jako me fascinira naš sad taj ovaj, aspekt toga. I recimo, eto, šta ti misliš ovako, koliko se mentalno zdravlje danas cijeni i da li misliš da je podcijenjeno ili bi trebalo više i tako to? Pa krenimo od toga ko treba da ceni mentalno zdravlje. Ja mislim da svako treba svoje mentalno zdravlje da ceni. Da. Šta ja imam s time što je možda komšija lud? To nije moj problem. Ja neću njemu soliti ranu, znači ja ću biti kulturan, normalan, javiti se, pružiti ruku. Ako mu treba neka pomoć, pomoću mu. Znači, nije to sporno. Ali prvo mora sebi da hoće da pomogne, je li tako? Tako je. Ali prvo on je sebe sigurno doveo u to stanje na neki način. Da li je dozvolio drugima da ga urinišu nekako, ili je sam od sebe takav, ili je dozvolio da ga, ne znam, život kao život slomi. Nije ni bitno kako. Da. Sam je sebe čovjek doveo u to stanje da mu je loše. Ja sad, naravno, imamo probleme s mentalnim zdravljem i prirode koji nemaju veze sa socijalnim, nego jednostavno neko se rodi s nekim problemom, ali to je već drugi padež, o tom ovdje ne pričamo, ali tako. Mentalno zdravlje koje mi danas ovdje napominjamo je socijalnog karaktera, to jest kako se ti odnosiš prema životu i kako to utiče na tebe. Jer imate ljude koji su stalno nasmejani pa onda završaju u crnoj kronici. Šta se u stvari dešava? To je taj lažni pozitivizam koji se forsira na mrežama u posljednje vrijeme. To je izrazito loša stvar. Sve ćete objašnjati zašto. Ako si tužan ili besan, ne treba da nabaciš osmeh. Nego treba da se sa tom emocijom koja ti je tad došla izboriš na pravi način. Da kažeš sebi, ok, tužan sam zbog toga, to se rešava ovako, neko voli samoću, neko voli društvo, neko voli srednji neki sistem, neko voli da zakopa u obaveze. Recimo, ja kad sam besan, bolje da mi niko ne prilazi. Tako jer je. Ne možeš mi pomoći, ne možeš mi raspoložiti. Pusti me samo u ćošak i ništa. Naprimjer, rentovanje na storiju mi je pomoglo da sav svoj bes, neću reći izbacim, jer nisam ja tamo besnio, ja sam jednostavno svoju frustraciju podelio sa drugima, ja nisam nikog tamo nešto pretjerano. Da, malo drugačije kanališeš to, malo drugačije. Da.
Da, Zori se kaže, radio sam sebi terapiju. Rekao, pa jesam, da. Znači, a veruj mi, mnogi su podržali tu moju terapiju zato što se isto osjećaju. I što bi ja se trebao reći, je, brutalan mi je dan, znaš kako se super osjećam, imam više vremena za sebe, kad sam besan ko pas ujedam. Ja podržavam to isto. Ne pokažem, besan sam ko pas ujedam. Zbog toga, toga, toga i toga. Ako sam ja srećan, pa ja ću prvi širiti pozitivu i sreću i nasmijenosti, nije nikakav problem. Ali, ali znam za ljude, posebno devojke na Instagramu, jako su zaglibile s tim sistemom, to im se naravno svima obio glavu kad tad. Da. Znaš kao, brutalni smo, moramo biti disciplinovani, taj ishrana, pa dva treninga, pa ovo, pa ono, tri mjeseca kasnije ona devojka na lekovima ima tri mentalna poremećaja i poremećaj s ishranom. Pa išla si protiv sebe 3-4 mjeseca zato što si vidjela ideale u drugima i htjela si da radiš po istom modelu. Ako nisi mogla, nisi trebala ići tim putem. Džabe što ti vidiš da onaj tamo, da ona tamo, ne znam, Mara ima to i to kad ti ne možeš tako ko Mara. Možda i Mara laže, samo ti ne znaš. Na mrežama se plasira sadržaj. To ne znaš da je to istina. Znam x ljudi koje, ono, sretim neku osobu, priča mi kako je nervozna ili tužna, i dve sekunde kasnije je ovaka slika na Instagramu, cveće i proleće, sve rozo, jao, divni ljudi, šta divni ljudi? Pre dve sekunde si bila ljuta i nervozna i tužna i ovako i onako, i sad neka, pričaš tu nešto divni ljudi. Ili neka slika sa mora koja je ko zna od kad, preko godina, kao da je sad bila naša. Kao... Da, suštinski nije bitno. Hoću da kažem, ljudi lažu. Lažu prvenstveno sebe, pa onda i druge, i onda se to zakolica. Tako što, kad ti vidiš danas 100 nasmijenih osoba, i ti ćeš teti da budeš nasmijen. A šta ako nećeš da budeš nasmijen? Šta ako ti se svašta loše desi? Ljudi se plaše da će biti osuđivani. Znaš, i to. Tako je. Tako je. Ja sam jedan od jako retkih ljudi koji stalno govore istinu na Instagramu, ali da još jednu stvar dogovorimo. Pa ne slikam ja sve, nisam ja 24 sata reality. Da. Ljudi o meni imaju pogrešne slike, a ja to neću da plasiram, nego svako ima svoju percepciju. Znači ja plasiram plus percepcija, to su već dva faktora. I sad, ja ne plasiram sve. Znači, to je već polufaktor. Onaj tamo percipira deo mog sadržaja ili sam moj sadržaj, ali to opet nije cijela cjelina. I tu se već stvori puno. Ali opet kažem, kad bi ljudi samo malo realniji bili i ne lagali, značajno bi se taj kumulativni efekt smanjio tog lažnog života. I to bi smanjilo subsekventno te razne probleme s mentalnim zdravljem. Jer jako puno ljudi je lošeg stanja zato što misle da su manje vredni, da ništa ne valjaju, da ne postižu dovoljno jer danas nisu 14 sati radili nešto. I to stvarno pravi jako veliki problem ljudima u glavi. Nismo svi, kako da kažem, naštelani da radimo po ceo dan i da je to jedini smisao života i da ovo da ono mogu, ali čim imam da radim 200 stvari, nervozan sam. Makar si svih 200 voleo. A kamali ja ranije dok sam bio geometar, pa još 10 sati dnevno na terenu, eto ti si iz Bečeja, pa tamo kod tebe sam kosti ostavio. Razumeš? Vero, da. Znači, tad sam bio ljut 3 mjeseca straight. Posljednjak dok sam radio, znači ljut lik stam, crvenu faciju od bez, dok nisam dao otkaz. Pa što bi ja to sebi radio? Ali opet kažem, mora čovjek imati balans između rada i odmora i samo biti realan. Ako nisam srećan, neću to prikazivati. Ili ću reći nisam srećan. Ako sam srećan, opet i to ću prikazati. Jer, kažem, ne moram samo da se laže na pozitivnu stranu. Ima ljudi koji šire negativu samo da bi širili negativu. A nisu negativni. Da. Nego bukvalno samo idu okolo i šuketaju. Zašto to radiš? Nema potrebe ni za time. Znači, cijela ova priča može i obrnuto da se posmatra. Opet kažem, na korisniku da ima kritičko mišljenje i da razluči šta treba da uzme i kako treba da se ponaša. To je samo sve, kako da kažem, pa kao da listiš kanale kad gledaš druge ljude. Uzmi šta te zanima, šta te ne zanima, prebaci dalje i to je to. Jel možeš na TV-u da ostaviš feedback? Ne možeš, tako treba gledati Instagram u suštini. Pa zavisi, znaš, mnogo ljudi porede se sa drugim ljudima. I tu je isto leži ogroman problem po meni i tu se, najčešće se baš tu javlja ta depresija što smo pričali, anksioznost, jer porede se i po meni je to jako loše porediti. Treba gledati uvijek svoja posla, raditi na sebi, taj trud se bar uvijek isplati i to je najbitniji rad na svijetu. Nema veze, ako okej, nemaš posao, radi na sebi, opet to je neki rad i to je opet
nešto korisno, što nikako ne može biti loše, bez obzira šta vam ljudi govorili, to nikad nije loša stvar i to će se uvijek kad tad isplatiti. Neku informaciju pročitaš, nikad se ne zna, možda ti to baš može spasiti život, znaš, i uvijek treba tako razmišljati. Kad si pomenuo za, bože, stavi mozak, nešto za podcast, ok, never mind. Hajde da se dotaknemo malo ove grčke mitologije, malo čas istorije, osnovna škola, peti razred. Deda Lika, znaš priču o Dedalu Ikaru, kako ide? Da. E, a znaš onu popularnu verziju, to verujem da znaš, a znaš onu drugu stranu priče? Pa ne znam na što misliš, moguće. Aha, pa ne, rekao sam, ajde pokušaj, pogodiš pa možda ubodeš. Pošto svi tu popularnu verziju pričaju kako je Dedal rekao svom sinu Ikaru da ne leti previše visoko ka suncu, jer naš krila je, odnosno krila koja su od perja i voska će mu se naš istopiti, i naravno on je bio arogantan, pohlepan i sin, mislim, i nije ga slušao i to se desilo. I onda svi pričaju tu priču i dan danas naš današnjem svijetu koriste to, znaš, kao metaforu. I znam da ti znaš sad tu priču, nego to sad zbog gledalca, odnosno slušalca, neko možda ko ne zna, da prepričamo, jer je bitno sad za poslije, za pointu, za neku lekciju i pouku izvući iz toga. Pardon. I tu se javlja problem, jer mnogi pričaju o tome kao ne treba ciljati previše visoko. I onda tu, znaš, ono, priča se o biznisu, o životu i tako to. A postoji druga priča koji je to opet stvar interpretacije, i ta verovatno nema baš u svim knjigama, retko gde ima. Rekao je također sinu da ne leti previše nisko, jer će mu se krila pokvasiti u vodi. Tako da, po meni je to još gore nego da ciljaš visoko, znači nisko, i znaš, onda si mediokritet, to što smo pričali, to je baš, opet se vraćamo na tu priču, svi smo onda isti i znaš, pa si sav pun sumnje, straha, misliš loše o sebi, koristiš neke negativne reči sebi, vređaš sebe i tako. I treba ciljati, eto, po meni, zato kažem, uvijek ta zlatna sredina. Znači, ne previsoko, ne prenisko, znaš, ali treba malo višlja. Ne, zašto se zadovoljiti nečim, ne razumiješ, ono, minimalnim nešto što, znaš, ali to je opet onda ono poenta života, šta je za nekoga svrha postojanja, ono, više u tu temu bi, eto, zašli, ako bi krenuli tim putem. Pa, jeste, vidi, zavisi kako čovjek posmatra život, u suštini od percepcije je jako bitno. Znači, zato što svaka situacija može da se gleda iz više uglova, bukvalno svaka, i onda stvarno znam ljude koji će sve izvrnuti na negativno. Znači, nema trika, šta god da mu uradiš. Da, znam tako, znam tako. Posebno stariji iz komunizma, oni su svi naštelani na jednu priču. Tako je, znam. Sve će biti problem, sve će biti loše. Da. Dobro, ne možeš ih ni kriviti sva što su prošli, ali da, jednostavno, zato ja biram da s njima ne raspravljam puno. Znači, kako dobro je, ili ide, završeno. Da. Hoću da ti kažem da mene jedan bivši drugar prozvao da sam nerealan lik i da uvek nešto izmišljam, i da to je bilo upravo tamo davno. Znači, ja da sam bio realan, moja realnost bi bila već sad 100 puta niža od ove sadašnje. Verujem. Po svakom pitanju. Počeš od finansijskog, životnog, mog raspoloženja, sreće, zdravlja, izgleda, verovatno ne bi ni trenirao. Moja realnost je bila mnogo niža, mnogo drugačija, mnogo manje bitna, ne bi dopao do nekih ljudi, ne bi... Ja baš ne volim tu priču realan, ali ne u tom smislu da se ja sad, ne znam, vidim na ulici žuta kola, ja kažem, ide konvoj kola, znači nisam lud, razumiješ. Da. Ali hoću da kažem, realnost za budućnost je jedna od najgorih stvari, jer uvek ćeš onda manje postići. Za budućnost uvek moraš biti i realan, moraš uvek gledati šire i reći, pa dobro, šta sad, možda ću to tako uraditi, možda ću ono onako, nikad ne znaš šta će biti. Da. A realnost za prošlost i za neko sadašnje vreme, za neku, da kažem, skoriju budućnost, za ono što se desi sutra, mora biti ipak na visokom nivou, da se kaže, ok, sutra mogu to, prošle godine sam to pogrešio ili sam to dobro uradio. Znači, tu moraš biti veoma realan, ali za dalju budućnost, za nešto što treba poći za godinu, dve, tri, pet, sagledati nešto, tu moraš biti imaginativan. Znači, moraš da vidiš šire i dalje od onog što sad izgleda kao da će biti. Da, moraš maštu koristiti. Mislim da je, da li Einstein baš rekao da je mašta mnogo bitnija od inteligencije, od istine ili tako nešto bio rekao. Tako da,
To mi se sjeda baš to kako razmišljaš, jer i ja isto tako razmišljam i zapitam se, znači recimo, znaš šta, kad mi, pošto ima neke ljude koji u životu mi kažu, e, ne znam, znaš, isto tako kao što su i tebi, znaš, da sam nerealin to. Da kažem, a šta je realno? Znači, to, tvoja realnost nije isto što je moja. I sad, ima neki koji su previše realni i ja to uvijek kažem, to ume biti loša stvar, ne razume i to svako na isti način, ali dobro, nebitno. I poenta je, ja obično takvim ljudima postavim vama pitanje, čekaj, ajde zapitaj se da li Nikola Tesla, da li Einstein, da li Newton, Edison, nebitno ko, znači svi ti izumitelji, da li su oni bili realni, znaš, non stop gledali da budu realni ili nije, naravno da nisu, jer su malo ono što kažu outside of the box, to je van kutija u bukvalnom prevodu, kao malo imali te neko drugo razmišljanje i taj way of thinking i baš zato su izumitelji, znaš, i skroz imaju to drugačije razmišljanje što ljudi nisu navikli i i odmah si im neprijatelj, znaš, odmah ono kao je čudan si, čudak si, jel tako, i nezahvalan je takav život, naravno, izumite, zato i nije svako izumitelj, to je mnogo teško. Pa ne, taj život je poseban život i ti ljudi se odreknu mnogo čega da bi uspeli da urade to što urade, jer odmah ću ti ja reći, čim sam sam, kad nema nikog pored mene, ja sam mnogo produktivniji, iz te iste produktive može nas svašta. Čim ima nekoga, ja više nisam u radnom modu, počeš od moje verenice, pa do drugara, ovoga, onoga, da čim je, na primjer, čim je napolje toplije, ja hoću napolje, neću da radim. Da, tako i ja. Tako da, recimo, mene da zatvoriš jedno 2-3 godine na pusto ostrovo, verovatno bi napravio space shuttle. I to od kokosa i od drveta, razumem. Zato što ne bi znao šta je sa sobom. Ali, zato i kažem, meni nije krivo kad ja ne radim stalno, ja uopšte neću da radim puno u životu, to meni uopšte nije cilj, znači ja neću da imam tu etiketu vredan pa protraća svoj život, to su gluposti, to su komunističke priče, mene to ne zanima, prosto hoću da sa jednim klikom napravim jako puno, to je moj plan i cilj i to je ono što ja radim ceo život i što ću raditi ceo život, makar bi trebalo 1000 godina, znači ja hoću da jednim klikom uradim više nego neko za 2 godine. Hoću da moj rad bude efektivan, a ne velik. Moj rad ne treba da bude velik. Rad tare. Rad je dobar samo ako ti želiš nešto da radiš ono, konkretno 100%, ne ako moraš. Čim moram, ne radim se. Da, da, onda odvojno. Znači, volim da radim samo kako ja hoću i kako ja hoću. I sad to možda zvuči sebično, ali tako? Da. Tako se ne lažem. I verujem da je mnogim ljudima upravo tako razmišljanje, samo nikako ne dođu do toga. Meni je trebalo 5 godina borbe da bi ja uopšte bio u situaciji da mogu tako da na glas razmišljam, a da ne budem neko ko je nezahvalan, da mogu da radim za sebe, da svoje vreme kreiram, da budem samostalan. Bitno je kako to složiti, da ne zvučimo niti sebično, niti ne znam, razmaženo, niti lenjo, nego tako složiti. Jer znam na šta misliš, tako ja isto razmišljam. Ja sam zato borio. Da. Nema lako. Tu šta razmažem, ja sam se 5 godina da. Borio za tako nešto. Prije svega da shvatiš to, a posle i da, kapiram. Razumem, znači nije to meni niko dao, ja sam to uzo da tako mogu da živim, da ne radim praktično ništa, a da se stalno nešto dešava. Ja neću da pravljenje videa bude rad, ja hoću da to bude moja dnevna aktivnost i da ja to ne moram svaki dan raditi. A ako hoću danas 3 klipa da snimim, ću 3. To je poenta, znači da. Bilo kakav oblik tog nekog opsedanja, to mora da ako ovde raspored neka priča o disciplini mi se naglo popre. Pusti me, druže, discipline, ne treba mi disciplina uopšte ako se bavim stvarima koje me interesuju. Ja danas ako, mogu da pisaš 6 postova na Instagram. Ako voliš ono što radiš, je li tako? Onda da, to ćeš je, raditi, znači, to ćeš se truditi. Neću raspored, neću... Da. To je to. Da, onda se ništa ne mora, onda to voliš i odmah si ispunjen, naravno, i to je super stvar, ali da neko ponešto ne shvati, ok je trudi rad, znaš, ali ne treba pretjerivati tome, neko, to što kažeš, pretore, nije poenta 12 sati u danu da ti ode, znaš, od stresa, od posla ubiješ se, znaš, i to je, neko tako mora. I znaš, on izdržava porodice, razumijem, zato ja kažem, ne osuđujem ja uopšte. To je druga stvar. Da, to je druga stvar, ali stvarno je, danas, ajde da kažemo, retko, a opet povećava se broj ljudi koji shvataju da je bitno da voliš šta radiš, ne bilo koji posao, ne da te tera, da imaš nekog šefa koji ti na glavom skakuće, non stop požurkuje i pritiska, nego da imaš nešto da radiš što voliš. Evo recimo, Sal uvijek priča o tome u svojim klipovima, si izborio da radi ono što voli, da snima, da
nema nekog, razumeš, nadređenog i podređenog i nebitno sad, nema nikog i da mu naređuje, znaš, i sad on sebi stvara, znači opet to je stvar izbora, znači samo do njega je, koliko će da radi, kada će da radi, koliko će da se trudi i bitno da ima da plati troškove, jel, sve, račune i sve i ima posebno i da za sebe recimo da napravi, sad nebitno bilo ko kažem, generalno pričam, da ima i da recimo da putuje i to je to, znači ja isto nisam nikad želeo biti milioner, sad, jer baš zato što nisam, nebitno mi je taj materialistički svet, onaj shopping, naš, ona nakiti, kupi, naš, satovi i ovaj, kola i to me nikad nije zanimalo. Ali recimo putovanje, to je druga stvar, zato što tu se šire vidici, tu jako mnogo rastemo, razvijemo se mentalno, to je nevjerovatna stvar i kad upoznaješ, ne mislim na sad samo na inteligenciju, na to, nego kad recimo putuješ, ako si, pošto jesi putao za Ameriku za početak, znam za ostalo, ne znam, nisam upoznat, ali ako si putao, znaš da neko ko je putao, mislim, zna da se onda upoznaješ sa raznim tradicijama, običajima, ljudima, skroz drugi mentalitet. Ja isto kad sam bio i u Kanadi ili gde god sam bio drugde, Mađarskoj, Grčkoj, to je skroz drugačije ljudi razmišljaju nego u Srbiji. To, i na Balkanu inače. I skroz drugi mentalitet. Imamo mi naravno svoje neke prednosti koje niko drugi nema u svijetu, ali nažalost imamo dosta imana. Tako da isto treba sagledati oba. I sećam se, ono kad si pričao, si bio u Americi. Ja sam malo drugačije, to dobro, bio sam tada još i naravno mnogo mlađi i baš klinja što se kaže i kad sam bio u Kanadi, sećam se da, ja mislim da je to pravi naziv za to homesick, znaš, ono, jako ti nedostaje dom, ali sam tad već osjećao neku veliku tugu, depresiju, znaš, on daleko, to je baš daleko čovječe od Srbije i Kanadi, onda razmišljaš kao, pošto sam pogotovo malo duži period tamo ostao i onda zaželiš se i sećam se da baš ono, ovaj, da sam čak imao i zaplako sam, pošto sam, da kažem, bio mali, tako da nije to ništa sramota i strašno, da kažem, i nedostao mi taj dom i porodica, znaš, i drugari i sve to, i znaš, uhvatite ta neka nostalgija, da li šta, i onda, da li si ti imao to u Americi, koliko si još ti imao godina kad si bio u Americi, pre svega? Pa bio sam sad, 2014, mislim sad, 2014. imao sam, znači, aha. Ti si 91. ili tako? Da, ti? Mi smo isto godište. E, super. Tako da ja sam bio već četvrti faksa, nije to sporo. Ošli smo Zorica i ja zajedno. Uh-huh. Ona je otišla ranije, e sad dok je ona bila tamo, ono, ništa nije falilo, ali tada je već kraj sezone, svi odu. I mi smo ostali u tom nekom selu na Sparu, no nema nigde ničega, ni radiš. Znači, bukvalno samo ubijaš vreme dok par nekih smena se odrađivalo u tom restoranu još. Uh-huh. Samo ubijaš tih par poslednjih nedelja, ono, da uzmiš još koji dinar i da onda ideš kući. I tad sam se jako bio smorio, nema što da radiš. Ali iskreno, ja, kako da kažem, jedna digresija, ja mogu da odem iz Srbije svaki dan praktično. Imam papire Evropske unije, imam, imam čak te neke raznorazne certifikate, sad ću i diplomirati do kraja na faksu, to sam još dobio, pa ono, i to može da se nostrifikuje. Znači ja ne moram biti u Srbiji, ja sam ovde svojevoljno, ja želim da živim u ovoj državi. Uvijek sam govorio da ovo je najbolja država na svetu ako imaš samo malo para, znači čak ne ni puno. Sve ti je dozvoljeno, sve ti je otvoreno, to nije da. Tako na zapadu. Da. Ali iskreno ja bi opušteno mogu da živim u Americi i da se nikad ne vratim vam. Znači, ali ne bogo suda. Recimo, mene istočnjačke kulture uopšte ne privlače, ni najmanje. Ma neš kako me ne zanima? Da odem u Kinu, na primjer. Ništa mi to ne znači. Kina, Japan, Rusija, Vijetnam, Indonezija, Indija, bilo šta, Nepal, ništa. Butan. Ma ništa. A znaš šta, tamo taj deo... Sam vidio, izvini. Aha, kaži. Vidio sam film radnja bila u Bangladešu. Bukvalno mi se želodac prvrno koliko je odvratno. Misliš u ovom smislu prljavo i... A da. Ma vidi. Znači, ima tri države gde bi ja živeo na svetu. Dobro. Pored Srbije, mislim tri države. Tri tipa države, a to su zapadni stil države i to se meni sviđa. Da je sve čisto i uređeno. Tako da mogao bi da živim, ne znam, u Australiji, Novi Zeland, mogao bi da živim u Nemačkoj, u stvari bilo gde u Evropi, na primjer u Španiji. U Španiji mogu da živim sutra, da imam hacijendu na brdu i kera i da me boli uvijek. A recimo Danska, Holandija, i to mi se čini jako lepo. Okej, ali... Norveška, Švedska. Hladno mi, ne volim. To da. Volim južne zemlje. Ali znači, generalno što se tiče svih... prava, edukacija, zdravlje, pravila države, zakon, sve super na toj Skandinaviji isto, čak i znači Island, Norveška, Švedska, Finska, Danska, Holandija, baš mi je privlačno to, jedino da što nema sunca. E to je ono da. Što to je ključno, onako, možda čak i jedina ili glavna mana da kažem,
jer, znaš, vitamin D, onda tamo mnogi pade u depresiju. To je, baš očitao o tome i to je veliki minus, da kažemo. Da, ja sam zimljiv tip i jednostavno ne mogu, ne volim. Meni ovdje ide na živce što je par mjeseci, eto, koliko, mislim, ove zime nije bilo snijega. Da. Rekao sam, ako ikad budem ono imućen, imat ću kuću u Melbourneu i bit ću tamo 4-5 mjeseci godišnje i onda ću biti vamo. I to je recimo za mene idealan sistem. Da. Duge su zime kod nas ovdje onako. Kad gledaš, ja recimo baš od oktobra do marta ne volim taj period, osim dobro praznici. Praznici su ok, super, ono nostalgija, malo dođem s policom to, ali van toga da, a leto obožavam, tad sam aktivan, a zimi uvek, da, tad se manje kreće mi sve, da. Isto, ne volim, da, ne volim čizme, ne volim jaknu, ne volim sneg, ne volim ledeno, ne volim ništa. Deća, dobro, sneg još i volim, ja to i to malo, taj, to dete u meni voli ovaj sneg i da, od malena sam uvijek gledao to sneško grudnje, ovo ono, ali da, ono, oblačite sto, naš, odeća slojeva, to, smori se čovjek, da. Da, zavisi, svi smo i različiti, ja ne mislim da je to išta loše, znam ljude koji ne mogu da smisle toplinu, što je meni nelogično, ali ovaj, ja to poštujem, u redu je, pa zna i se, ne voli. Da, da. Znaš, ono, smeta mu, teško diše, mislim, sasvim normalno. Da, one velike vrućine kad krenu mogu da, da razumem, da. A vidiš, meni to ništa ne smeta. Ja vodim na 45 stepeni bez majice, ma ništa, nit vode, ma ništa. A krema za sunce, a? Ni to. Ma kako, ništa. Sve mi odgovara. Samo ne gori. Znaš, ono, rođen u sred leta i to valjda je povezano. A i ti si na leto rođen, ja u julu, kad si ti? U julu, krajem jula. Isto krajem jula, isto ovdje krajem jula. A ako još skažeš da je isti datum... Koji ti? Aj prvo ti reci, da ne kažeš da ne budeš. 24. Zamalo. 28. Eto još. Znači čekaj, baš lav počinje, onda si lav onda, isto koji. A, lav. Eto, ko bi znam. Razumemo se. Podcasta. Da, da. Eto, super, ja baš volim da čujem da je neko lav. Ali nisu ni svi lavovi isti. Nisam neko ko previše veruje horoskope, naravno, nego pričam ako generalno, naš, koje sam sreo lično, eto, ako to uzmem iskustva, ne tamo i zašto čitam horoskope, to mene zanima i ne verujem u to, ali ovako sa ljude kojima sam poznao, da, umeju biti dobri, ali kažem, ima nas svakakvih kao i ljudi. To ti, ja mislim, slično horoskop što upoređujem, to je slično kao kad bi poredili nacionalnost. Znači sad kažeš recimo, ne znam, u toj zemlji svi su ljudi zli, pa ne ide tako druže, suda ima zli, suda ima dobri, znači ne možeš tako generalizovati, a to ne volim kad se radi, a to se baš često radi, da. Da, upravo si. Pa jeste, znaš kako, sestra moja se u posljednje vrijeme malo više bavila time, ali ona je baš ono otišla u one natalne karte i astrologiju i sve komplet, znaš. Au. I veruj mi, to je deo koji mi još ne razumemo. Ja ti ruku dajem, tu ima nečega, znači ne, ali jednostavno mora postojati neki veći utjecaj koji mi ne vidimo, mislim, to je sad savršeno normalno. Znaš kako je recimo u ovim Marvel filmovima objašnjena magija? Magija je objašnjena kao nauka koju još ne razumeš. Koju još ne razumemo, tako je, znamo za to, da. A istina. Isto ti je sa astrologijom. Ljudi koji imaju bolju konekciju sa nekim stvarima, ovaj, mnogo dobro to razumeju. Možda ima to nečega, da, možda. Ali, ima sigurno. Nije dokazano i ja sad recimo nisam uveren, ali kažem uvijek volim da budem otvoreno guma i istražujem i možda jednog dana bude, ne kažem, niti ja naravno osuđujem ljude koji to veruju, ja recimo, eto, meni lično nisam nikad verovao, sada kažem da sam neki veliki ljubitelj i vjernik toga, ali eto, kažem, otvornog sam uma, to je point. Moja sestra se time bavi, pa ona to, kažem ti, taj horoskopski znak, to je ono basic level i to najgrđi, razumiješ. Tu tek kreću priče. A to meni sve tako liči na gađanje, znači to bi ja mogo da radim, kao šarlatan, znaš, uđem, danas će vam se ovo desiti, ne znam, vi ste ovakav oko, a tek kad počnu da naš, recimo, retrogradni Merkur kad počnu i to pruže, ne znam šta bih rekao na to, znači, nekako odbojno mi je to lično, ali eto, možda... Znam, pa nije, ne mogu reći da verujem nikako, mislim, bukvalno meni ne zanima, ali samo kažem, ima tu nešto što mi ne vidimo, to je sve što hoću da prenesem. Tako da, ko zna... Ja se slažem, zato trebao je biti odrednog uma i to je ono, to sam baš sa Srkijem spomenuo. To je taj, ako si odgledao do kraja taj podcast sa Srkijem? U drugom delu sam, nisam stigao još do kraja. E, sad ne mogu sjetiti, da li sam u prvom ili drugom delu, kad smo pomenuli Shakespeare-a, to mi reci, si to čuo? Nisam. To je baš najbitniji deo. Baš sam mu bio rekao da mi to omljeni citat. I to, eto, baš se može primijeniti ovdje u ovom razgovoru, baš u ovoj temi što si pomenuo. Kad kaže, there are more
things on heaven and earth, Horatio, than are dreamt of in your philosophy. E, to je iz Hamleta inače. I to je, to je time to da kaže da je ljudsko znanje ograničeno. I to je baš, vidiš, obično taj citat koristim kad ljudi recimo kažu da je ubeđeni da, da nešto ne zna ne postoji, a nema još dokaza, recimo, jer nauka neke stvari nije dokazala. I sad pitaš ga, ok, a što si toliko ubeđen, jer imaš neke inside informacije, jel iz prve ruke, znaš, jel znaš nešto, ja ne znam, kao, pa ne znam, ali eto, ja sam ubeđen, znaš, ali to je samo mišljenje, a to ne treba mešati sa činjenicom, znaš, a to se često čak meša, neki ljudi baš umeju to da pomešaju. Pa, jako puno ljudi će uzeti da se igra gluvi telefona i to uzeti kao evanđelje. Da. To je jako veliki problem. Sad Pera je rekao, o, pa je ovaj pogrešno čuo, pa je preno trećem, znaš, ne može to tako, mislim, kod nas su raznorazne stvari nastale i zadržale se upravo po tom principu. Počeš od raznoraznih mitova sa ishranom, pa nadalje. Da. Ali sad ću još nešto reći. Jako veliki problem nauke je što je ona spora. I takva i mora da bude da bi bila detaljna. Da. I onda Pera Bilder, koji malo više eksperimentiše, je 20 godina ispred nauke. A onda imaš ograničene ljude koji hoće samo dokaze, ništa više. A to je veliki problem. Ti dok dobiješ dokaze, proći 25 godina. Da. Ja do tad mogu već 100 ljudi dovedem u formu, na osnovu onoga što ti još nisi dokazao. Tako da čovjek stvarno mora biti otvorenog uma. A ne sve biti, ali mora biti i kritičkog. Znači, otvoren prima ovoliko, kritički uzima ovo. Ili ovo, biraš. Problem kod ljudi je što ili su otvorenog uma, pa sve uzimaju kao zdravo. Ili su previše kritični. Ili znam su neke. Ovako i pored nema ništa. Da, to je taj. Znači, ta dva moraju koegzistirati. Otvoren je sve, kritički je delimično, pa uzmi, a nije kritički samo ovako. Znači, ta dva moraju da koegzistiraju da bi imao dobro razmišljanje. A većina ljudi ili veruje slepo, ili samo veruje ono što zna. Pa to su ta dva ekstrema, vidiš. To su te dve krajnosti koje ljudi idu. Ali to je 98 od 100. 98 od 100. Ja zato što pišem na Instagramu nekad, meni neko kaže, ti si rekao to i to. Ja kao, kad sam to rekao? A šta se u stvari desi? Drugar pročito nešto moje, loše percipirao, preno ovom trećem i onda ovaj to priča kao sam ja rekao. Da. Nisam ja to rekao. Ja se vrlo precizno izražavam. Ja to nisam rekao. Da, da. A dovoljno je jedna reč da se promeni da bude drugo značenje. Da, da. Vidiš, to sam u podcastu rekao da ću često pričati o toj interpretaciji. Eto, sad smo se baš interpretaciji, percepciji, baš smo se sad toga zatakli i to je nevjerovatno meni kako, uvijek ja kažem da u životu je jako to bitno i to baš želim kroz ove podcasti da prikažem i eto i sad si ti upravo ovim dokazao i ovom pričom istom koliko je bitna interpretacija, neko nešto pogrešno razume, pre priča drugačije i taj će opet tako razumeti i to će uhvatiti kao naš, jer nema dovoljnog ni kritičkog razmišljanja kao da napita, aha čekaj, jel to je istina, ajde proverit ću ja kao otiću sa Baltezom, proverit ću, ne proveri, tako živi život ubeđen da je to tako. Znaš. I zamisli koliko takvih slučajeva ima, koliko ljudi, koliko takvih razmišljanja, koliko slučajeva, širom sveta. To je baš ono, zastrašujući malo kad pomisliš o tome koliko je to pogrešnih. Ja čak nekad kažem, istina jeste bitna, ali ja nekad kažem da je po meni interpretacija još bitnija od istine. I percepcija, kako mi jednostavno doživljavamo neke stvari, kako razumemo odnosno stvari i perspektiva, kako imamo taj neki pogled na svet i to jako puno govori o nama. Jer ako mi imamo neki negativni, cinični, toksični pogled na svet, recimo meni su lično takvi ljudi uglavnom odbojni jako, znaš. I ako je baš ono odu ekstrem jako, ok, naravno, svi mi vjerojatno kroz život imamo malo možda nekog, ne znam, cinizma, arogantnosti umemo biti, ali ne ono stalno, kad je neko stalno takav, ja ne mogu to, znači ne mogu, ćao, ne slušam, doviđenja. Znači, teški ljudi, jako teški. Uf, znači, baš. Ali prvo su teški sebi, znaš, pa to je problem, to se zrači. Zračenje je uvijek bitno. Ali to ti onaj, opet, i ako si čito, vjerojatno o tome, o zakon privlačnosti, znaš za to. Ono što kažu, da to zvuči ogroman klišave danas, uveliko, ali on, što zračiš, to privlačiš. Ali to nije ništa ono novo, znači to je neko tako, ja ne znam sad koliko godina ima tako, kako kažem, te neki, to razmišljanje ima sigurno jako puno godina, to je zastarlo čak. E sad, također postoji problem što ljudi isto baš zbog to što idu u krajnost često, i kad čuju recimo, zato vidiš još jedan razlog, ono što si ti rekao i što sam se odmah složio s tom, ne valja te etikete.
Sad ti na nekog staviš etiketu, gotovo, ti si ga već osudio, nema tu objektivnog razmišljanja, tu već počinje komentari osuda, kako je rekao Anton de Melo, znači ako hoćeš nešto da objektivno posmatraš, samo just observe, samo vrši observacije, nemoj da komentarišeš, nemoj da osuđuješ, samo slušaj, gledaj i to je to. I i sad, to je isto jako bitno u životu, to sam primetio, šta misliš o tome? Slažem se u potpunosti, jer vidi, meni dođe neko, napiše, pošalje poruku, kakav si ti fitness trener, zato što dve tačke, uopšte nije bitno šta. Uh-huh. Znači, neko te nađe kao fitness trenera i on ima narativ o tome šta sve fitness treneri rade. I ja ne mogu tu osobu da krivim. Kad je on 20 fitness trenera pre mene zapratio i svi su na kalupu. Da. Svi jedu iste stvari, rade kardio u isto vreme, treniraju na isti način, ne idu u kafanu, ne znam, gym life, ovo i ono, isto razmišljanje, iste stranice su lajkovali, istim ljudima isti pišu. Isti imaju. Dve. Da, da. Znači model. I onda dođem ja. Uh-huh. I lik dođe i kao, šta je svojim likom? Kako on može biti fitness trener ako on junkuje svaki dan? I ne može da skonta. On ne može da poveže ta dva. A, da. On ne može da shvate da sam ja pre svega čovek. Da. A drugo, da ja možda imam drugu naraciju, da ja druge neke stvari promovišem. Zašto ja junkujem svaki dan, to ga ne zanima. A samo da me pita, dobio bi odgovor. Da. Ili da me prati, što ti kažeš, znam da me ta ista osoba prati mjesec dana, prvi bilo komentarisanje, da shvati o čemu se radi. Ne, zapratio me juče, danas me osudio. I šta je on dobio s time? Ništa. Ništa. Dobio je da ga ja blokiram ako bude bez obrata. Da, i nije izvukao ništa pametno. Ja u posljednju godinu dana radim instant blok. Ako je neko bezobrazan, ja se ranije trudio da neki ljudima nešto objasnim. Da. Instant blok bez ikog odgovora. Ako je neko onako kritički nastrojen, ali nije bezobrazan, dobit će odgovor, nije nikakav problem. Da, ono, ako ima konstruktivnu kritiku i dobru nameru, i recimo, što kaže Sale, neko je baš ajde da ga kažem da promeni, ali recimo napiše loš negativni komentar, Sale mu lepo odgovori, i onda recimo odgovori u tom fazonu sa ne znam specifično da šta je bilo, ali kao otprilike, ok, izvini, stano imao sam loš dan, vidiš, znači ima i takvih, ono i to mogu da razumem, nisu to loši ljudi, to je ok, ali kad je neko baš ono, to se vidi, takve verujem ja, znači imam ovakvu blok listu, čekaj, ovoliko, ne može da stanem na kameru, ogromno, imam isto s nekima, ne vredi jednostavno, kad vidim da je izgubljen, da je totalno, sad bi neko postao pitanje kako znaš kad je neko izgubljen, pa dobro, zna se, tiže, pa nismo od juče, nismo naivni, zna se, to je te kako se zna, ako znaš gde tražiš i kako razmišljaš i kako ga pročitaš, i obično sam neko ko dobro pročita ljude, I tako da vidi se to i po načinu pisanja, kažem, ja baš ulazim malo dublje, ja to malo vidim, to kad čitam recimo, to već ulazi u lingvistiku i umem da analiziram tekst isto recimo i to retko koja da se uspada sakrije, čak i u tekstu i tako da se eto i po tekstu može vidjeti, a tek uživo naravno još više. Jeste, pravo si, a to inače za Saleta da odgovori sa lepim komentarom, to smo nas dvojice zajedno patentirali još tamo na početku. Uh-huh. Jer kad smo počeli, posebno ja sam mnogo hejta dobio odmah na početku i to me je ono, ubijalo, mislim. Uh-huh. Jer ja sam tad, kad sam predstavio kanal, radio masu, imao ono, 25% masti, trebao ići na defku i to su jako loše protumačili, kao šta će ti pričat, vidi ga kakav si vam tamo. Sale je napravio dobar potez jer mu je prvi klip bio kad je bio u formi. Mislim, dobro, Sale je stalno u formi, ali to sad nije. Da. I onda ja sam stvarno pokušao svakom od njih da odgovorim na maksi da im objasnim, pa vidi, ja sam samo ono student kod kuće, kod mojih, pokušavam moj put da prikažem ovdje malo više znanja, imam od prosječnog čoveka, pa sam mislio da podelim to, pa... Znači, da objasnim da meni fitness nije sve i sve, i da ja hoću da se bavim raznim stvarima, ali da, eto, entuzijast sam. I kažem, znači, svako zna od nekoga više. Znači, ja mogu da podelim, ja nisam došao tu da pametujem nekom profesionalcu. Tako? Da, soliš pa. Plus, ljudi dolaze na moj kanal, ne idem ja nikog da vijam, tako? Da. I onda, tako da, nas dvojica smo pokušali obojica u isto vreme. On je čak dolazio na moj kanal da mene brani, ja sam nekad išao u njegovu komen sekciju da pišem za njega ako neko lupeta neke gluposti. Znaš, tako da smo se ono, podržavali i potpomagali od početka sa tim forama, ali kažem ti, lupam, od 100 ljudi kojima sam ja objašnjavao i bila neka prepiska, možda 5 do 10 sam uspio da, kako da kažem, preobratim, da ljudi kažu, ej, izvini,
vidim da si normalan dečko, malo popravi samo izgled, ja sam malo loše reagovao. Ovam, da, ima takvih. To volim da vidim zapravo. Metalo mi je dosta što sam jako puno osuđen i to mi dan danas smeta. Osuđen kao kompletna ličnost na osnovu izgleda. Ako neko nije lep ili zgodan, odmah je loša osoba. To ti je razmišljanje. Što je naravno van pameti. Mislim da je baš Srki rekao ovaj, da ljudi, da lepa devojka može sve da proda. Da, jeste, to me smo pričali. Ali to je istina, ali to je van pameti. Što samo znači da ja ovako s brkovima bit ću osuđen po defaultu samo zato što imam brkove, razumiješ? Isto ja crni brka, nešto je peta. Recimo, ja ne volim brkove kao ti, ali volim bradu, recimo, malo kontra. I isto tako, već sam dobio komentar, ja kao čoveče, kao mani, obrise, znaš, a opet ima isto ljudi koji drugačije razmišljaju, koji kažu kao kad se skroz obraš, onda kao svi izgledaju kao da imaju bebeću facu, recimo, i to isto razumem. A kad ostavim bradu, ni onda ne valja, jer onda kaže, onda si terorista, onda si, razumeš, tamo, džihadi. Razumeš? I to je tako, pogotovo taj ekstrem, i onda, recimo, isto ima jednom kolegu, kaže, kao, nije teo da ide ošte, kaže, na more, ako ne obijem bradu, kao. Kaže, neće ošte da ide na aerodrom, kaže, plaći se, ja rekao, brate, pa video bi po ponašanju, po govoru tela, taj security, razumeš, pretresio, nemam ništa, pa neće me, brate, poslati nazad, razumeš, zbog brada. Da, brate, to su dečije priče, mislim, ono, mada je, do nekog da ga razumem, zato što neki su već u tom stanju panike, s obzirom se već mnogo toga dešavalo, i onda ljudi imaju taj neki iracionalan strah neki imaju u sebi, onda kad vidi nekog, još ako je tamnoput, znaš, odmah isto, ali to opet previše predrasu i osuđivanja. I ja bih jako voleo da ovaj podcast, imam plan i čak je i pristao taj jedan kolega da dođe i s njim ću moći na engleskom da pričam. Evo, prvi put na engleskom, na engleski gost. On je inače iz Iraka i živi u Manchesteru u Engleskoj. Ugledni građanin, mnogo, stvarno inteligentan, načitan. Evo, baš završava faks. Lik je nevjerovatno, znači cijeni umjetnost u bilo kom obliku, znači isto ko mi prati jako te serije filmove zaluđenih za to, ali i umjetnost, idu u muzeje, naš slikarstvo, sve to. I mnogo, stvarno ekstra lik i duhovi, to obožava memes, znaš, u toku je, znači nema nijedan memes na netu da on ne zna. Znači to je nevjerojatno koliko mu je baza podataka u glavi. I hoću da prikažem, eto, tu drugu stranu koju se ne priča. Jer mnogi... Mnogi mediji samo izveštavaju, to je svi mediji, mogu kažem, ili većina izveštava kad se nešto loše desi. Znaš. I onda ljudi imaju takav tu percepciju, imaju da je to od 0 do 100, da je to 100% ljudi, da su takvi na tim teritorijama, znaš, na tom području, sa tog istoka, ali nikad ne pričaju o nekim dobrim, naravno, koji čine dobar dela ili koji su jednostavno samo smireni, žive svoj život normalni kao i svi mi, i to ne prikazuju, jer to ne dobija zaradu, preglede, jel, opet se vraća sve to na zaradu, ali hoću da prikažem tu drugu stranu novčića i da vide da imaju takvi, znaš. Ali opet baš zbog nekih maloumnih moram na početku da naglasim da ja ne štitim ove loše, znači tu lošu stranu teroriste, ne, i da to nikako neko tako ne shvati, jer ja sam ništa naravno protiv takvih i svaki normalan čovjek, mislim, to je neki zdrav razum, bimli ga, znači, da budeš protiv takvih, ali želim da pokažem tu drugu stranu. To je po meni jako bitno zbog svesti, znaš, jer ako, vjerojatno si čuo, ima tamo neki, po Facebooku sam čuo neke grupe koje šire mržnju, znaš, i koje nasilje, znaš, a nasilje nikako nije dobra stvar. Šta je ikad rešilo nasilje? Rat prouzrokuje više rata, nasilje prouzrokuje više nasilja, i onda gde smo opet, nismo ništa rešili, znaš. Tako da, eto, zbog toga, baš bi volio da ga dovedem, jer mislim da ima sjajnu poruku, bi imao taj podcast isto. Smatram da je to baš dobra ideja i baš ću pogledati, naravno, jer zanima me. Uvijek volim da čujem i drugu stranu, jer za sad se uvijek potrafilo da istina negde u sredini. Svaka rasprava, bilo što je sve bilo, nikad nije bilo na jednoj strani samo. Da. Ali sad da se vratimo na prethodnu temu, to sam ti rekao da sam ranije se dosta više raspravljao sa ljudima i pokušavao da im objasnim jako finim tonom da nisam ništa zgrešio zato što sam malo debilje, razumeš, mislim, koga briga za nekog tamo levog studenta koji nema veze s fitnessom. Ja s time ljudi ne bavim. Mislim, sad kad se bavim time, meni to ne plaća račune. To je, ja držim treninge drugima, to je nešto sasvim drugo. To je moj mozak radi, a ne moje telo, ali tako? Da. Ali to uopšte nije bitno. Poenta je da prestao sam da objašnjam ljudima, ko me ne razume, ne razume. I prosto, ako si bezobrazan, dobit ćeš blok, ako nisi, ok, reću ti, nemaš frke, doviđenja. I... Da, jednom pokušaš, to je to, dovoljno. Nem živac, ja sam godinama pokušavao, da sam se baš upirao. I ja. Ali žabe.
Znaš ti koliko energije, objasni... vremena i energije na to utrošimo i živaca, to je nevjerojatno. Onda kad sam skonto koliko energije ode na to, rekao ne, batalio, ovo ne vrijedi, znači i sad trošim na neke druge stvari energiju i fokus mi. Tako je, i zato sam malo, kako da kažem, na Instagram otišao više jer mnogo manje ljudi hejtuje jer su pravi profili. Čim je neki vlažni profil, ja to blokiram i završam. Kad su pravi profili, mnogo manje ljudi je hejtuje, svi ćute. Ovamo, znači na YouTube-u me jako smorilo to što je prepuno trolovanja i hejta. Znači to me udavilo bilo u jednom momentu i jednostavno više nisam mogao. Ja, da. I nije da to me nešto smeta, nego prosto ne vidim poentu. Prosto mi je postalo redundantno da ja pola dana izgubim, računar mi crkava na renderu, a, ovo ono, da to prvo niko ne pogleda, a i oni koji pogledaju da hejtuju, da uopšte ne vide vrednost u tome što ja stavljam. I kad sam ja to skonto, je prosto... Instagram je tu došao slučajno, ja sam nisam hteo da to radim, nisam uopšte ulazio, nego sve jednostavno kako sam počeo, Sale mi je baš ono, mi je dao vetar u leđa na početku, ma samo kači, kao nema veze, ovo ono, i kad sam počeo, eto, sad tamo, ono, ide mi sve bolje i bolje i super mi je, mislim, radit ću ja za YouTube, evo sad baš spremam novi serijal za ovu definiciju, bit će jednom nedeljno dugački vlog kao 2018 što sam radio, ali neće se puno upirati. Ko god bude iskočio nešto puno u kome se cida talasa, bit će odstranjen i to je to. Prosto nema... Prosto ja sam došao tu da dam neku vrednost i da taj neki moj put prikažem zarad uspomena, kome se to ne sviđa, ćao. Nisam ja tu došao slušan tuđa mišljenja. Znači, da, nek talasa drugde, ko ne neće. Nek naprave kanal, pa nek onda daju mišljenja o meni na svom kanalu. Ja da. Neću na svom kanalu trpim gluposti. Nije problem ovaj konstruktivna kritika, ja razumem neke stvari, ali ja prvi znam moje najveće manje, znači ne trebam, ja nisam pitao za mišljenje. To možda isto loše zvuči kao, ti kad stavljaš sadržaj, ti si podložan tuđim mišljenjima. Ok, da. Ali si ti podložan mom bloku. I to, vrlo je prosto. I to stoji, da, da. Znači, ja ako ne pitam za mišljenje, ovo je bilo dobro. Ne zanima me. Da, da. Prosto je. Mislim, ti ga možeš dati, ali možeš ga dati i kulturno, i normalno, da. I sa poštovanjem, sve stvari izbora. I da ja kažem jeste u pravu si, ima ljudi koji kažu, du, ovo loše, ovo dobro, kažem super, pravu si. Tako je, nema neki problema, pa nisam ja sujetan. Ali neću da trpim nikakve ispade bez obrazluke. Da, pa ne trebam. Ja sam svoju sujetu davno ostavio iza sebe. Znači, svaki dan se tu slikam i snimam, sad ja budem sujetan, to ne funkcioniše. Da, ali ni ne daš na sebe, to je logično, ne treba dati ali, na sebe. Ali imam vrlo jake standarde i znam svoje mane, ali ne dam da me neko ni podaštava zbog toga. Da, jasno. Radim na mnogo većim stvarima u životu od toga da imam pločice. Super je to, ali to je meni za decu. Da. Razumeš? Da. Ja sam ovde, ne znam, na Instagramu samo spasio 15-20 klinaca od anoreksije zato što su klinci izgladnjivali i zato što su teli da imaju pločice jer su vidjeli od pere bildera da moraju dijetu rade da. I to mi je recimo mnogo veći uspeh nego da ja sad ne znam kako izgledam cele godine, pa ja sam celu moju priču i narativ toga da budem deblji kao fitness trener okrenuo na masonerija i da je to dobro a sad će... i to će tek ići a sad definerija na redu, jel? Ali definerija pa dobro, lepše vreme dolazi logično svi mi tako radimo Samo da ti kažem, ja napravim definiciju kad imam šta novo da pokažem. Ja sad hoću kad završim definiciju da uporedim slike sa prošlom definicijom i da vidimo koliko sam napredovao. Nema ja šta da radim definiciju ako prošle godine nisam radio, zato što nisam imao šta da pokažem. Bio sam povređen i praktično nisam ni trenirao ako čovjek. I jednostavno nisam radio. Ja nisam konformističan društvu, znaš kao leto po definicije, ne. Radim zato što sad mogu, sad treba. Da. Naravno nema smisla raditi zim jer ono i kardio i sve je otežano, tako da radiš leti zato što ima smisla, ali radim kad imam šta novo da pokažem, a ne kad svi drugi rade, ne zanima me. Da, da ne upadaš u masu opet. Mislim u drugu masu, da. U drugu masu. Da, ne pričamo sad o ovoj masi, masoneriji. Da. Recimo to, baš o toj osudi kad smo pričali i izgledu, danas, da... Sam si rekao i ono što smo s Srkim pričali koliko se danas gleda i ceni izgleda i to što si rekao neko da je kako lijepa prodaći bilo šta i imaće više pratioca, ne znam, pregleda, popularnosti, para, nebitno. To je tačno i to mnogo se danas ceni spoljašnji izgled, ali uvijek bitno je kako mi sebe vidimo. Znači, bitno je naravno da ti sebe ne vidiš, znači, ne znam, da kažeš, pošto reči umiju biti moćne, a jako je bitno koje koristimo i sebi kad pričamo čak
i tako kažeš, ej, ja ružan sam, loser sam, znači ne treba tako, naravno, ne kažem naravno da ti tako pričaš, samo kažem ne treba tako i to je, evo recimo, ja nikad ne bi rekao za tebe da si ružan, znači i da jesi, ne bi rekao za, ono kao, zato što, zašto to govorite ljudima tako vređati, spuštati ih dole, to je najlakše, to može svaka budala da spusti dole čovjeka, da. Ali nisi naravno ružan, tako da ja to iskren sam opet, no homo, no homo, ali stvarno iskreno nisi i to je, ne znam, to sam uvijek govorio da je najlakše nekog spustiti, ali koliko mi zapravo rijetko vidimo da neko ohrabruje nekog da podstiče, razumiješ, evo recimo kao Sale. Znači to je nevjerojatno osvježavajuće. Čovječe, on je da je tebi dao i bio sam se pitao prvo ranije naš kao da li on ošte svestan koji utjecaj ima, jel to je jako, jako bitno. Eto, nije to sad jedno dvije osobe postakom, to je mnogo više, sad mi smo samo jedni od tih, jel? Pitanje da li bi ja krenuo s podcastom, on je baš mi je bio jako dobar vetar u leđa bio, baš. Stali sam ja još 2016. kad je radio svoj prvi Bigger by the Day. Sjećam se, bili smo jednom u Exigimu još tamo ranije kad je bio, nije ni bitno. Uh-huh. Baš sam objasnio još tada. Tad ono bili tri fitness kanala na Balkanu. Bili on, ja, Dario Žinić je snimao nešto sporadično i Balkan Fit. I eto, Kompleksaš je nešto snimao. I Niksa, naravno, kao da, predstavnik. Da. Ali razumeš, bilo nas je, ajde, pet. Sad već imamo dosta više ljudi koji su se tu nekako priključili. Ali ja sam njemu rekao, vidi Buraz, tvoj kanal nije za treninge i ishranu i šta sve ne, to je sve super. Ti imaš dar da motivišeš drugi, da budu bolji. I to niko od nas dan danas nema. Svi imaju nešto, ali Sali ima dar da podigne drugi. To je bukvalno dar od Boga, ako tako mogu sad, da od Boga, ne razumao, od prirode, od roditelja. Nije da, da, ali mnogo je poseban i stiče se, to sam ja odmah bio primijetio kod njega, jer znaš baš ono što kažeš, svi imaju taj neki kalup, taj kao stereotip nekog fitness trenera, kao svi su isti, bla bla, e pa nisu svi. I evo recimo Sali je živ primjer toga kako nisu isti, jer neko ko ne prati čak, to odnosno ko ne trenira u teretani, ko ošte čak ne trenira ili ne bavi se ishranom i detaljno zdravlju, i on ga čak gleda, mislim takvi ljudi ga isto gledaju, i zašto? Eto zato, baš zato što smo sad pričali, jer ume da motiviš i inspiriš, a ne može to svako, stvarno, nema da, svako dar, što kažeš, baš za to. Da, ja prvi nisam za to, od mene će naučiti svašta nešto što nisu čuli negde drugde. I to, da. Dobit će real talk, razumeš, ja ne pakujem stvari, pričam kako jeste. Zato, vidiš, recimo, zato ja psujem u svojim klipovima. Da, ali ozbiljno, zato što ja samo kad bi taj segment izbacio, odmah nisam ja 100%. Znaš šta mi je najveća hvala kad upoznam novog čoveka, ko kaže isti si ko na svojim klipovima. Kaže, ne vidim nikakvu razliku. To je super, mi je najveća... Da. E, to će od mene dobiti. Od mene će dobiti život. Kad me neko nešto pita, danas, sutra, da li da upiše ovaj fakultet, ja ću mu reći nemoj. Ako to mislim. Ili da. Ili nemoj uopšte. Ili nije bitno, razumiješ. Dobit će moje iskreno mišljenje. I to je ono što ću ja još više forsirati na svom kanalu. Znači, da se dobije... Ode slušati. Da se dobije... iskreno mišljenje i neki pravi životni uvid. Znači, teretana je, kako da kažem, segment života, nije poenta. Zato ni moj kanal, nikom u nas suštini kanal nije samo za fitness u suštini. Kogod je snimio jedan vlog u životu. Znači, ako je izašao iz sobe s kamerom, da, kanal mu nije samo za fitness. Tako je. Jer ima ljudi koji snimaju samo stacionalne klipove i nikad nisu vlogi, ništa. I to je okej, za edukaciju, za ovo, za ono. Ali kogod je jedan vlog napravio i rekao, sad idem vamo, radim ovo, idem. Znači, recimo, meni je vlog s mora, onaj prvi. Uh-huh. Imao, ne znam, 6-7 hiljada pregleda, što je dosta za moj kanal. Ljudi su to obožavali. Ja sam mislio, bit će svaki, to sat vremena klip. Preko sat vremena, sat i 15. Au, ko moj podcast? Ljudi su to gledali. Pa da, sat i 15, 9 dana sam ja vlogovo, ispakovo u sat i 15. I ljudi su to obožavali. Meni su ljudi slali poruke i po godinu i po dana kasnije, brate, pogledao sam ti onaj vlog s mora. Ja to gledam ko film, kaže Sreman na mene. Reku, zašto vi to gledate? Kaže, to je brutalno. Kaže, to je tako realno, to je tako život, to je tako, svi smo to prošli, a i neke stvari koje nismo, vidjeli smo kod tebe, pa smo vidjeli šta jedeš, kad jedeš, pa kako da organizujemo ovo, pa zašto idem vamo, pa kolike su cene u Grčkoj, pa si mi lepo rekao s koliko para da odem tamo ili da ne odem. Razumem, znači, da, ima ko to ceni, to se vidi, uvijek će biti ljudi koji cene to i koje vide te neke stvari koje ne vide svi.
To uvijek pa kažem, ja sam za taj vlog recimo dobijao jako puno pozitivnih komentara i godinama posle to sad evo blizu dve godine, znači posljed put mi se neko javio, ima jedno tri mjeseca kao, e vrate, pogledao sam ti onaj vlog s mora, rekao koji, kaže ona iz Grčke, rekao je, kako si to našao? Ne si je skupo, da, da. Da, zato su prošli dobro i ovi klipovi iz 2018. gdje sam radio taj serijal za definiciju. Nema tu veze s definicijom, ali imali su priču o dijeti, pa su imali ishranu, pa su imali dva treninga, pa su imali generalno vlog sadržaj, pa su imali, razumeš, imali su 5-6 neki, pa sam kuvao nešto, ali to nisu bili oni Instagram recepti, nego brate, kako ispeći meso, razumeš? Da. Najbrže ili, Instagram ili recepti, kako ispeći hleb. Zapratite, ja pečem hleb. Pa da, ja pečem hleb ono na fitness kanalu, razumeš, kakav hleb. Šta je poenta? Poenta je da su dobili sedneš posle celog dana si radio nešto, sedneš i upališ 45 minuta, gledaš kao random klip nekog tamo da vidiš šta je taj neko prošao taj dan. I dobiješ tu neku realnost kojoj, a iz godine u godinu to sve bolje izgleda. Znači ja težim tom nekom napretku i ne želim ničeg da se odreknem u procesu, to je isto vrlo bitna stvar. Znači ja hoću i jare i pare. Svi ti govore da to ne može. Da, svi govore. E, ali sad ćeš reći, može. Samo je mnogo teže i mnogo više vremena. Da. Znači, veliko je odricanje ko ćeš javi pari. Znači, prvo vreme je neponovljivo. Znači, samim time ako žrtvuješ vreme, jako se puno žrtvuješ, je li tako? Ali, ja u životu imam sve. A ni u čemu nisam top. Sad, mnogi to neće. Ali ja hoću da imam sve i da ovako gradim, pomalo. Ali sve. I ja ću za 10 godina biti u jako dobroj poziciji, jel tako? Da. Imaću 10 stvari koje su na visokom nivou. Mada neki kažu kao pare još i možeš. Pare... Ali vreme kao ne može vratiti, znaš. Pare možeš. A da, ali ja ne gradim samo pare. Gradim odnose. Da. Gradim sa drugarima. Ja nisam kafanu propustio ako sam ikad mogao otići, razumeš? Znači ja to volim, želim, odem. Ne znači, razumeš? Zato što imaš ljude. E sad treniram, volim i kafanu, ali ne mogu, odričem se toga. Ne. Znači nisi ništa uradio. Ako hoćeš u kafanu, namesti tako da možeš u kafanu. Pored treninga. Ali neću da se odreknem i teretanije zbog kafane, hoću opa. Ali to onda zahteva bolju organizaciju, da ćeš biti umorniji, da ćeš manje spavati. Da, razumeš? Znači žrtvuješ se ti ako hoćeš više stvari. Ali ako ti se odrkneš 5 stvari da bi dobio i 6 nešto više, super ako ti tako biraš, ali ja tako ne želim. Da, da, svaki čas varima koji mogu, ali ti ne možeš, da, razumem. Ne želim, odbijam, prosto odbijam. Neću da se odrknem ničega u životu zarad fitnessa. A opet s druge strane volim da se treniram, volim da lepo izgledam, volim da se dobro osjećam, volim da pomognem drugima. A što bi se ja odrekao bilo čega drugog? Sad da bi ovdje bio par excellence, da se odreknem svega drugog? Ne. Neću, hoću iz svega da budem dobar i da u svemu pomalo napredujem. Za 10 godina ću ja u svemu biti onda dobar, razumeš? Samo što ne za godinu dana u nečemu biti dobar. Da. Zato ljudi kažu ne može, nije da ne može, nego je problem. Ne, ili kad je nešto jako teško, obično su ljudi neprecizni pa kažu nemoguće, znaš. Nije nemoguće, nego možda samo mala šansa ili jako teško, tako reci onda, nema baš reći nemoguće, znaš. Dobro, neke tako. Stvari jesu nemoguće, ali to sam isto baš primijetio, ljudi kažu nemoguće ovo, a i onda neko to uradi, poslije nedjelju, poslije par godina ne bi. Eto, ili bilo nemoguće, ne nije. Eto. Evo, sad će ovaj Thor da podigne preko 500 kila, da Edijev rekord da pomeri. Jesi to isprtio? Nisam to čuo, stvarno. Da, da, ovaj čekaj. Strongman. Koji, čekaj, ovaj Chris, misliš glumac Thora ili ko? To glumi Thor ili ko? Ma ne, nego Thor moje ime, ovaj što je glumio Game of Thrones u The Mountain. A, vidiš, taj Game of Thrones... Eto, sada što smo pričali, ono, što si pomenuo temu ranije, recimo to je toliko popularna serija, ja nisam gledao. A nije to što sam kontraš, nego eto, ne znam, jednostavno nisam ulazio u to nikad. Veruj mi, nisi ništa propustio i ja isto ne bih gledao da moja devojka nije insistirala. Tako da sam zbog nje gledao, ali požalio sam na kraju što sam gledao, tako da ništa toga. Nemoj da gledaš. Evo odmah ti kažem, nemoj da gledaš. Pa da, ima toliko serija, ne može se popratiti, nema šanse, znači ja sam već 300 pogledao. A da, Eddie Hall je 2016. povukao na deadliftu 500 kila, a sad će Thor da povuče, prvo je bila zamisao 501, pa je odlučio da će 520
da ga zacementira. Znači, ali dok Edi prvi put nije povukao 500, o tom se nije ni razmišljalo. I vidiš sad kad je on povukao 500, sad ovaj hoće 520. Znači, može se. Sad vidiš, recimo, baš našto razmišljaš ovaj podcast, pa da smo hteli, nismo mogli, znači da ga isplaniramo. I to je meni što se jako sviđa, što iako sam neko ko voli da se pripremi, da planira unapred, kao u šahu, razmišljaš par poteza unapred, ali više mi prije, više nekako volim i cenim kad je ovako spontano, prirodno, ništa mi nismo spremili, osim možda nekih par pitanja, ali van toga šta ćemo reći, znači to ide prirodnim tokom, recimo, i to su neki od publike, baš od publike su neki ljudi to vidjeli i pohvali baš i to mi se recimo isto jako svidjelo da su oni, ali ni to ne ume svako da vidi i da ceni, znaš, neki jesu, neki nisu, ali te ljude zaista su mi dragi i volim da kad to primete. I još jedna stvar, da se vratimo nazad na onu prethodnu temu, sad sam se nešto baš setio što sam tada bio teo da kažem, oko fitnessa. Ljudi, kad, što opet mogu da razumem, znači s jedne strane mogu da razumem kad ljudi recimo vide nekog doktora, znaš, ono sigurno kao, ej, jedite manje masno i slatko, izbjegavajte slano, ovo, ono, a doktor kao onako 300 kila, razumeš, da kažem ko može. Da. Pardon, i onda naravno da neće baš da slušaju te savjete od nekoga ko tako izgleda. Znači, to mogu da razumem. Ali ajde, recimo sad, ti nemaš 300 kila, ali recimo imaš više i sad to ljudi, kao neki viša, kada kažemo sala ili nebitno, i sad to ljudi kao, odmah misle, kao kao njemu da verujem, ako to ne može da primi na sebi, i to shvatam, tu vrstu razmišljanja. Iako ne razmišljam ja tako, samo kažem shvatam, to je skroz neka druga, velika u stvari razlika, druga stvar, a s druge strane, na što oni ne razmišljaju? Da li si ti možda imao neki problem sa zdravljem? Da li si išao na operaciju? Recimo, ja sećam, evo, ja sam koliko otprilike 10 godina, evo, možda 11 godina sam u treningu i ne izgledam, ja sam nešto ko Hulk, razumeš, neki ko bodybuilder, ali eto, zašto? Zato što se nešto uvek dešavalo, život se desi i unazadite, i onda bitno je ne odustajati. I bilo je tu perioda meseci, čak i godinu kad sam bio bez treninga, kad ja sam se oporavljao, ne znam, uvek je bilo nešto oko sa zdravlje. Recimo, baš to mi je bilo, recimo, fascinantno, jer svako ima neke, rekli smo, ono, borbu, demone, svako ima neke, imao poteškoće, teške periode života i sale imao, ali koliko sam skonto po njegovoj priči, makar, hvala Bogu, evo, ruku na srce da kustamo drvo, što kažu, nije imao sa zdravljem problema, onih većih makar, ništa, ono, trajno, sale i, recimo, i ovaj, to je napredak mnogo bitan, kad ti nemaš problem sa zdravljem, ne kažeš da je lako, ali lakše ide, znaš, ono, ne ono kao dva koraka napred, tri koraka nazad, i onda sad idemo, znaš, kod tango, pa i onda kod mene recimo tako bilo i onda su ljudi, skonto sam da mnogi me nisu ozbiljno shvatili kao da treniram, jer misle kao, treniraš, a ne znam, imaš, tad koliko sam imao, 75, 80 kila, sam imao 85, ali cilj mi neki 90 opike. I ciljam masu, naravno, snagu, ali mi je na prvo mesto uvek zdravlje. I opet ono što smo rekli, ne da drugi, zbog druge ljudi, nego zbog sebe. Jer ja lično znam koliko je bitno zdravlje, koliko sam propatio i baš zbog toga uvek stavljam na prvo mesto zdravlje, pa tek onda snagu, ne znam, izgleda. Recimo što se rekao i te trbušnjake. Znači to je meni isto na posljednjem mestu. Ja isto kad se pogledamo u gledalo imam ono slovo V, znači grudi, leđa, sve to super, a nisu mi, mislim vidljivi jesu, ali ne ono kao kod onih fitness trenera, pošto oni imaju koliko procenata masti, 5 do 10, jel tako? A ja imam možda 15, ne znam kako bi to izračunalo, ali tu negde imamo 10 do 15, mislim da imam tu negde. I, dobro, to je healthy range, to je u redu. Da, možda 20 maksimum, ali znaš, i nema nikad onaj veliki pivski stomak. Imao sam i taj period kad sam imao baš onaj pivski stomak kod trudnica i toga sam se rešio. Ravan jeste, ali uvek ima te masti koje to zaklinju. Onda ljudi to misle kao, ti nemaš te mišiće kao, ako zaklinju, a zapravo oni su uvijek tu, samo se ne vide. Ne vide se od tih masti. I mnogi imaju recimo oko toga zablude. Šta bi ti podelio malo tome? Pa vidi, ovdje ima sad 3-4 segmenta. Poenta je u prioritetima, razumeš. Znači, što ti kažeš, dva koraka napred, tri unazad. Ja, ne znam, zaletim se jedne godine, a onda se ocelim, budem geometar, po 60-70 sati radim na terenu. Da. Stignem na tri treninga nedeljno i to mi je bilo hit. Krajem 2017. sam bio spremao takmičenje za powerlifting uz geodeziju, to je bio takav jedan ispad moj, razumeš, ne mogu da verujem da sam to uopšte radio. I kako sam da ne bi ispovređivao 6 puta za tih 8 nedelja, razumeš? Pa da. Mislim, samo ta posljednja povreda na takmičenju bilo malo zbiljnija, ostale sam sve sanirao u roku dan do dva. Šta je poenta?
sve zavisi od prioriteta. Znači imaš ljude koji ništa ne znaju o fitnessu, ali kidaju, znači stalno su aktivni, na sve živo paze i bukvalno ništa ne znaju, izgledaju odlično. Malo genetika, malo radi i šta sad? Jel to znači da, da ta osoba može biti sutra trener nekome? Nažalost, u Srbiji se uvek gledalo tako. Da, da. Ali sad ću nešto reći. Zubar, da bi bio dobar zubar, ne mora imati nijen zub. Ali to ovdje ljudi neće jako dugo shvatiti. Automehaničar ne mora da posjeduje kola da bi bio da automehaničar. I to je ovdje jako teško za shvatiti. U suštinski, ovdje si najbolji sam sebi reklama. I ja to znam, ali i to me ne interesuje. Jer ja, ono, kažem, pitao sam se bavim zbog sebe. Trener sam postao jer mi se moglo. U smislu, znao sam da mogu drugima pomoći i to uspešno radim ove dvije godine. I imam koliko imam klijenata, ja s time budem zadovoljan. Mislim, išlo je uvek na bolje. Posebno sad ovdje pre ovog stanja bilo baš dobro. I lepo mi ide, razumeš, ali naravno da znam da sam u top formi, da se slikam stalno sa pločicama, da bi imao više klijenata. Znam, kako znam? Pa zato što kad uradim defku, skočim broj klijenata, kraj priče, znači apsolutno svaki put. Ali defku ne radim zbog toga, nego zato što smatram da sam iznapredovao u posljednje vrijeme i da sad imam nešto novo da pokažem. I ne da pokažem drugima, nego da bi se uslikao da je pokazao sebi. A dok ne staviš dve fotke, jednu do druge, ni ne znaš koliko si napredovao. Da. A da ja budem u top formi, da bi mene drugačije ljudi percipirali, ne pada mi na pamet. Pa makar i posao što mi zavisi od toga. Mislim, meni je ovo samo jedan stepping stone. Čim budem nastavio s nečim drugim, ja više neću biti trener. Da, mislim, napravit ću neku aplikaciju, tako je, napravit ću neku aplikaciju, nešto, ali da budem trener, ja to neću raditi. To je meni samo, kažem, stepping stone. I to je od početka, to se ne kreje, ja to uvek kažem. Kad uradim 500 klijenata, ja to više neću raditi. Sad imam, ne znam, 150 završenih. Tako da još dve trećine i doviđenja. Ja ću do tad naći drugi izvor finansiranja i neću se više ovim baviti. I zato nisam time opterećen. Jer ja razumijem da neko ko će da se bavi naravno 30 godina da pravi taj imidž sebe i da pre nego što se možda opusti u nekom delu života mora napred bar 1000 transformacija da bi ga ljudi percepirali kao dobrog trenera, razumeš? Da. Ali opet kažem, sve to zavisi od drugih, sve zavisi. Plus još jedna stvar. Najviše to suđuju ljudi koji ne znaju. Znači rekreativci, zato što vidjeli su u magazinu nešto, ne razumeju da je ta osoba ono samo se time bavi, jako puno para dobija upravo od toga da lepo izgleda, plus je još na hemiji. I sad tebi će doći kao nekom ko ono se baviš raznim stvarima, imaš posao, imaš ženu, decu i reći ti što ti ne izgledaš kao onaj sa magazina. I uopšte ne povezuju da to nije isto, da to nema veze s drugim. Ljudi hoće recimo Christian Bale, znaš, on je koliko je on transformacija izvršio i misle da, znaš, neko mora da prođe kroz sve to da bi, dobro, oni znaju i ti koji su prošli te transformacije, znaju mnogo ishrani i treningu, to stoji, naravno, nije da je laž, da stoji, samo ljudi misle da svi mogu tako. A nije ni to naš lako i zdravo i to, zamisli ono, da se kosti provide, recimo, ono, ako si ga video, mislim da to za mekanika koji ulogu je to odradio. Na mašinistu, da. E, da, mislim da je to, i onda posle za Batmana naš mora masonerija da se vrati nazad. Ne, vidi, mogo bi ja kad bih hteo, kad bi to meni bilo stalo da budem u top formi cele godine, da budem na 10% masti. Znači, istinski bi, nije to meni čak ni problem, nego ja ovaj ne smatram da ja to treba da radim. Ja se ne osjećam dobro kad sam tako nisko, ne osjećam se kao muškarac u smislu, osjećam se kao dete, ne kao muškarac u nekom lošem smislu, nego osjećam se kao klinac kad sam lagan. Više volim da sam teži, da sam malo masniji, da sam u odeći krupan. Bolje se osjećam ovako kad sam na masi. To što ima malo veći procent masti, mene to ne tangira, razumeš? Ja volim da sam jači, volim snagu više nego izgled. Izgled mi je plus, volim da se uslikam, razumeš, da lepo izgledam. Da. Neki period. Ne kažem, ja sad ja trebam ono da budem debel, ne znam šta. Da, pa ne to debel ekstrem. U fitness da. Krugovima je nešto drugo, znaš. A koliko kila imaš trenutno? Bi... Pa sad imam, počet sam sad defku ove nedelje sa 91,5. Aha. Ako inače, na, meta... si, na masi kad si tu negde 90 nešto? Pa Pa ovo mi je maksimalno, nisam nikad imao preko 88 pre ove godine. A, eto, to pitam. Tako da sam ove godine na maksimalnoj masi i vide mi se i dalje pločice. Tako da na 1,75 m, znači plus 17 na visinu sam dogurao. To je baš ono, iznenađen sam bio. Da, koliko da se visina? Nisam to 80? 75. O, 75, bok te, pa da. Velika, ja baš gledam, sad ja sam 187, ja mislim, tako da, uf. Da, ja kažem ti, ja sam baš ono ove zime ono narasto, ali dobro sam narasto, držao sam se. A gde spadaš? Kulturan procent masti. Si ektomorf, mezomorf, šta si? Pa vučem na endo,
Aha, ali nisam čist, nisam vučen na endo, ali ovaj, suštinski mogu i gore i dole jednakim nekim putem. Koliko kila dobijam, toliko kila i gubim kad idem unazad. Suštinski mogu biti i ono, sečena, mogu, ali težim ka masi, u smislu lakše odem ka masu nego ka defku ako ne pazim. Ako bi sad bio godinu dana negde, vratio bi se veći, razumeš?